gospodo, zagrejte svoje dlanove, otvorite svoja srca i spremite se za spektakl. Počinju Zvezde Granda. Samo da vas podsjetim ko su naši prijatelji. Vitali Sovenogel, koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Bilje substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. Sa nama je i Caltex Digest Support, koji efikasno uklanja mučninu, gasove, grčeve u crevima, nelagodnost u stomaku, osjećaj sitosti nakon obroka i pospešuje eliminaciju toksina iz organizma. Rešite vaše stomačne tegobe samo sa jednim proizvodom, Caltex Digest Support. Prijatelj emisije je i kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafice i wafer napolitanke pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. A sa nama su i LipoTap tablete, koje regulišu nivo holesterola i triglicerida u krvi. Čiste krvne sudove i prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. LipoTap, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. NET TV Plus, za sve naše ljude koji su u inostranstvu, poznato nam je da je to jedini legalni distributer preko koga možemo gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad, sve to u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Zatim Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I za kraj Meridian kladionica. Istraži mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milioner. Poštovanje, dobroveče, dobrodošli u još jednu kvalifikacijnu emisiju, drugog kruga emisije Zvezde Granda! Pozdrav za sve gledalce na svim televizijama! Sanja Kužić i Vojana Deljković sa vama! Ba, završi do kraja kad si počne! Dobroveče i od mene, dragi ljudi, neće kandidatima ni večeras biti lako. Zaista ne bi smeli večeras da obrokuju svoje mentore, da vidimo koliko su bili vredni u ovom periodu između prvog i drugog kruga. Ono što je svakako sigurno jeste da je sa nama večeras Miligram. Dobro večer svima. Kao i Snežana Đurišić. Dobro večer. Ana Pekuta. Dobro večer. Dragi Stojković Bosanac. Marija Šerifović. Zdravo. Stefana Raždatović. Dobro večer. Dobro večer. Kaži zdravo. Zdravo. Đorđe David. Dobro večer. Prelepi ljudi. Hvala. Violeta Vinković. Ćao, Viki. I... Te dok reći, kako čitamo odmah njihove energije, već znamo šta možemo da očekujemo. Pa, boga mi, lepa energija, oreolo ko Saše Popoviće večeras. Pitam li se zašto je to tako? Nešto je prethodilo ovome, ali dobro nam došli. Dobro, 11 kandidata, jel? Maksimalno. Može i manje. 8 parova imamo, a 11 kandidata da. Iako smo imali u jednoj emisiji i 12, ali nekad se desi. Dobro. A možda bude i 10, eto. Pa da bude neko naknadno pozvan. Da. Dobro, hvala. Jedno je sigurno, niko neće otići iz takmičenja, a da zaslužuje da bude ovde u okviru Zvezda Granda. No, neka ovaj aplauz bude zaista početnička sreća u okviru drugog kruga takmičenja. Dajte sve od sebe, mi vas svakako podržamo i ne dajte se. Dobrodošli u Zvezde Granda. Jovana Lazić i Milorad Petrović na sceni. Jovana dolazi iz Sremske Mitrovice, ima 32 godine, imala je 5 glasova u prvom krugu, kod Marije Šerifović je u timu. Neko nije, Ilma Karahmet, prva pesma. Da vidimo kako je to Jovana pripremila zajedno sa Marijom. A pored mene se nalazi Jovanina drugarica, je li tako? Tako je. Eh, kod tebe trema u rukama primetljiva, možeš da iscediš suvu drenovinu. Drži mi je strah. Je to to? E, da vidimo da li neko nije ili neko jeste.
Ilmina prva pesma, Marija, kao što je rekao, radila sa njom. Pričaš na pamet, ti se igraš riječima, ako vrijedi ne ruši nam led. Ja te volim dijelima, kraj najavljuješ, kažeš pa sve pogaziš, ako vrijedi bori se za nas, ako ideš jednom odlaziš, umreću na nogama i nećeš znati, ja ću svoje rane kao zvijer da krijem, kad se prođe bar se neću pokajati, jer sam dala sve, a neko nije, možda će mi srce pući, neće stati, jer ja svoje ratove u sebi bijem, kad se prođe bar se neću osvrtati, jer sam dala sve, a neko nije. Za sada po reakcijama vidimo da je Marija daje podršku, malo baca pogled i ka njenoj strani. Što se tiče ostalih članova žirija, oni onako pažljivo slušaju, ne možemo primetiti još ništa, da li im se dopada ili ne. Umreću na nogama i nećeš znati, ja ću svoje rane kao zvijer da krijem, kad sve prođe bar se neću pokajati, jer sam dala sve, a neko nije. Možda će mi srce pući, neće stati, jer ja svoje ratove u sebi pijem, kad sve prođe bar se neću osvrtati, jer sam dala sve, a neko nije. Jer sam dala sve, a neko nije. Hvala, bila je to Jovana Lazić iz Sremske Mitrovice. U svojoj prvoj pesmi, Zeleno volim te zeleno, kaže Marija, Ljorka varijanta. Ajmo da vidimo ovde šta je sada Milorad Petrović iz Jagodine pripremio, 19 godina ima. Plačite sa mnom jesenje kiše, Ljuba Aličić, prva pesma, ovde su brat, sestra i drugar. Tako. Dobrodošli. Dajte pozitivnu energiju ka vašem Miloradu. Šta je on uradio sa miligramom? Kako je uvežbao, provežbao, šta je ispravio, šta nije bilo dobro u prvom krugu? Nadamo se da je dobro. Da si htela zvezde, ja bih skinuo. Da si rekla nemam, ja bih ukrao. Da si htela sunce, ja bih goreo. Toliko sam te dušo. Se nastavlja. Moja me mala ne voli više, sreću zaboravlja. Kaže miligram, pevaj, opusti se, kreni, pevaj. Da, sad on zna da kad gleda nekoliko miliona ljudi, ali bi to trebalo da zaboravi. Ide na šampionsku varijantu. Plačite sa mnom, jesenje kiše, život se nastavlja. Moja me mala ne voli više, sreću zaboravlja. Plačite sa mnom, jesenje kiše, život se nastavlja. Moja me mala ne voli više, sreću zaboravlja. Viki je oduševljena, još jedan glas, dva glasa, hvala lepo. E, kad smo već kod ove teme vlage, vode i kiše, plačite sa mnom jesenje kiše, nije vetar, nije kiša. Znači, ostavljamo u istoj temi hidrometeorološke pesme, dakle, koje se bave prirodnim pojavama. Samo što je ova pesma Jelena Sinanović, koju je napeva Jovana Lazić. Drugo izdanje, Viki je krenula lagano, fino,
žurka je počela. Za ludu se laži prodaju, prodaju, istinu ti oči odaju, odaju. Možeš je maziti, možeš je paziti, ali ja tu ljubav ne vidim, ne vidim, nikako ne vidim. Možeš je maziti, možeš je paziti, ali ja tu ljubav ne vidim, ne vidim, nikako ne vidim. Nije vetar, nije kiša, nije omara, znajme šta to tebi kod nje pamet pomera. Nije kosa, nije lice, nije odeća, to je ono nešto što te na me podseća. Nije vetar, nije kiša, nije omara, znajme šta to tebi kod nje pamet pomera. Nije kosa, nije lice, nije odeća, to je ono nešto što te na me podseća. Pet glasova imala Jovan u prvom krugu, je li tako? Došla do Marije, Marija do nje, sve jedno, na neki način. Našle su se, dogovarale se, spremale. Za sada reakcija žirija ostaje nekako sa strane. Možda u posljednjem momentu daju. I da se zapuneš, da za njom umireš, sve ti je to uzalud, uzalud. Malo me zaboli, ali ne prevari, jer ja tu ljubav ne vidim, ne vidim, nikako ne vidim. Malo me zaboli, ljubav ne vidim, ne vidim, nikako ne vidim. Nije vetar, nije kiša, nije omara, znam ja šta to tebi kod nje pamet pomera. Nije kosa, nije lice, nije odeća, to je ono nešto što te na me podseća. Nije vetar, nije kiša, nije omara, znam ja šta to tebi kod nje pamet pomera. Nije kosa, nije lice, nije odeća, to je ono nešto što te na me podseća. Hvala Jovana, i dalje smo samo na dva glasa. Ponovo Milorad Petrović, Miki. Milorad Petrović sa Miligramom radio, istu frizuru ima kao Miligram, vidi se da mu je on mentor, je li tako? Tako. Eto, to je to. I, i Miligram je srećan, i Milorad je srećan, mi. I Marija, ma, dobro, ajmo, break it džavom. Ne slušaj laži o meni, jedno smo drugom suđeni. Ne slušaj laži o meni, jedno smo drugom suđeni. Prekidi džanu, prekidi džanu za dušmani. Uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Šta ti piše na tebi? Ne. Teško da je, ti znaš? Pokušit ću. Prekidi džanu, prekidi džanu za dušmani. Uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Prekidi džanu, prekidi džanu za dušmani. Četiri dva za dvojku, četiri dva za... Četiri tri! Pa situacija ide da ima da četiri, se pundu i ja sad ne znam šta je kraj. Evo kažem da je ovoga trenutka kraj. I ono što vidim je 4-3 u korist Milorada. Dakle, Milorad će sigurno otići u baraž, momak pod rednim brojem 2. Milorad Petrović iz Jagodine, 19 godina, Milijev predstavnik. Ali... samo vidim tri jedinice za dragu nam Jovanu Lazić iz Sremske Mitrovice. Tako je žiri rekao. Jovana, dobro nam došla. Vidjet ćemo i čuti zašto ta tri. Aha. Ali sam gotovo sigurna da ti je mesto u baražu, ali ajde da oni to potvrde. Čekajte, nije mi jasno.
Viki da glas jedinici, a Đole isključi. Ne, ja ću da kažem odmah, ja sam mislila, ne vidim odavde, mislila sam da nema tri glasa i nije da devojka ispadne, znači, tako da nisam mislila da glasam, ali sam dala treći misleći da ne ispadne odmah. Inače, kad sam videla da ima, nisam imala nameru da glasam. Ali ti se isključi, nemoj da ti Đole isključuje, molim te. Pa dobro, Đole... Ti toliko teška ruka, Nije, ja bi se isključila, ali on je bio brži. On ima dobre reakcije. Đole, nemoj da se mešaš, molim. Izvini, molim. Ajmo, ljudi, dobro, kratko. Ajde. Evo, ajde, Viki. Odmah ću ja. Marija, nije bilo dobro. U prvoj pesmi Jovana, si imala... Jovana. Ona se Jovana zove. Jovana! Ja se zove mentorka. Da, izvinite, nisam dobro pročitala. Jovana, sorry. Lepo izgledaš. Predivne Hvala. Su ti te pantalone. Sve vreme sam gledala i htjela te pitan gde si ih kupila, jer mi baš takve trebaju. Hvala. Što se tiče tvog vizualnog izgleda i scenskih pokreta, to je sve bilo fantastično. I ti nisi za ispadanje, zato sam i požurla da dam taj treći glas. Ali što se tiče, misleći da nema. Ali nije bilo dobro. U prvoj pesmi je bilo dosta grešaka, a pogotovo je kraj bio prilično loš, ne znam zašto. Da li ti se nešto desilo, da li si se uplašila, pretpostavljam da si... Koji kraj, gde, za koji pesmi? Kraj u prvoj pesmi. Ono, šapat onaj, neko nije. Neko nije i sve, znači sam kraj pesmi je bio jako loš, nije bio dobro. Pesma Nije vetar, nije kiša, to je pesma koju ja obožavam, koju ja sama pevam na svojim nastupima, tek je tu bilo, znači strofa je kompletno bila falšu. U refrenu se ponešto i pronađe, ali... U falšu. Da, strofa je bila u falšu. Tako je. Tako Dobre. Da što se mene tiče nije bilo. Ajde, čujem onda Anu. Što se Jovane tiče... A, drugi kandidat, nisam očekivala, ti si Milorade dosta napredovao. Kad sam videla Plačite sa mnom jesenje kiše, mislila sam da ćeš tu da se sapleteš. Međutim, ta mi je čak i bila bolja od ove druge. Jako lepo, emotivno, dotako si me i mnogo si onako slatko to otpeva. Bilo je Hvala super. Puno. Dobro. Ana? Jovana, ti si ovde nama dala samo... Mislim, trećinu onog što ti možeš i što Tako znaš. Slažem se. Imaš problem očito sa tremom, to smo čuli jeli, na kraju prve pesme, ali ja ti to ne zameram. Ja tebi više zameram akcentovanje teksta. Tako je. Refren. Ja ću svoje rane... Svoje rane, to je akcenat je na te dve reči. Ti si to premandrljala i prvi i drugi put. Baš sam obratila pažnju. Znači, nisi svesna o čemu pevaš. A možeš mnogo. Ti se meni mnogo dopadaš kao pevač. Hvala vam puno. Mnogo možeš. Što se tebe, Milorade Petroviću, tiče, ja mislim da ti još nisi pronašao svoj izraz. Da je ovo... tek neki delić onoga što ti možeš. Talentovan jesi, imaš lep ukras i to sve, ali program koji si odabrao mi se u tvom izvođenju nije dopao. Eto, da to tako kažem. Hvala puno. Dobro. Ajde, čujem Cecu. Pa ja mislim da je Milorad oštećen. To što si ti pevao, meni se mnogo sviđa. Ti si sve to lepo otpevao što si nam večeras otpevao i ja sam ti zato dala glas, svako ima pravo na svoje mišljenje i stav. Ja pričam isključivo sad o svom. Ali isto tako mislim da si trebao da imaš mnogo više glasova. Em ste prvi, dem je drugi krug, em ste prvi par, pa malo i da vas podržimo, bilo bi lepo. Što se devojke tiče, pratila sam koliko i šta glasova, ali mislim da niste... da budete izjednačeni, on je baš dominirao. Što se tebe, Mila, tiče, već su ti sve rekli, ja ti želim mnogo sreće u baražu, kao i tebi. Hvala. Hvala puno. Dobro, Snežana? Jovana, sa svojih 32 godine trebalo bi to da bude mnogo, mnogo stabilnije, čvršće, da se taj neki stav u interpretaciji osjeti, pre svega. Kako Ana reče, puno reči na koje treba onako posebno akcenat staviti, ti si ih samo provukla. Da li je razlog taj što nisi možda navežbala ili što ti je to manir, to sad ne znam, to Marija verovatno bolje zna. Sve u svemu, ova tri glasa su u redu za ovo što si nam večeras pokazala. Ali sigurno je da ti to možeš i morala bi mnogo bolje, pa eto, u baražu se potrudi, jer
prelepo izgledaš, imaš i fino vladanje na pozornici. Trebalo bi i mogla bi baš da ideš i u sledeći krug. Hvala po. Što se tiče Milorada, mislim da je moglo i 5 glasova. Sa svojih 19 godina ti si to sasvim, sasvim dobro uradio večeras. Malo jedino što je meni onako zasmetalo, odnosno što je primetba s moje strane, to je prva pesma, da malo kasniš i nisi pevač koji vodi matricu. Ali sve u svemu, svidelo mi se. Čestitam ti i želim ti svu sreću. Hvala puno. Dobro. Đole. Kandidatkinja broj 1. Ja obožavam Ilmu Karahmet i jednostavno kada toliko faulova u ovoj baladi koja je, ajde da kažem, neka njena ultimativna priča. Inače, to je pesma koju jako dobro znaju od Triglava do Đevđilije. Onda jednostavno za to ne mogu da glasam. Ali si mi bila vesela kod Elme Sinanović. Da li je to sad bilo tehnički u maniru kako treba da bude? Evo, rekla ti je Viki, rekla je Ana, ali meni si tu delovala slatko i zbog toga glas od mene. I dikcijski, Đorđe, Elma nije bila ispravna. Mislim, ako dođe vreme da ja pričam okay, o dikciji, a došla... Kažem, znači, meni si u drugoj pesmi bila slađa, pitkija u celoj priči. Dobro. Kandidat broj 2, slažem se sa Snežanom, ja te nisam zakačio u prvom krugu, ti si za mene iznenađenje i mislim da imaš dobar potencijal, samo malo više da se oslobodiš. Eto, to je to. Ja. On je brat, Đorđe. Kako ga nisi zakačio? Ima brata. Njih su dva brata. Pa dva brata, izašao je s bratom da peva zajedno. Sad kad bih ja još znao koji je brat. Ko... Brat je jedan kod Marije. Jesi nekog... bio ti u toj emisiji, Đorđe? Jesam. Čekaj, jel ti drugi brat ima kosu? Pa ima. Logično, ima, da, ima. Dobro, ok, ima, da. Sad mi je jasno. I malo ono r, jeste, tu r, ima malo šprehfeler taj. Šprehenzi dojiš, da. Da, šprehenzi dojiš. Dobro, Bosanac? Pa ja, mislim, složio bih se potpuno sa kolegama, jer to je jasno i glasno. Toliko primetbi i toliko sugestija da bude... Pa dao sam, ako ćemo iskreno da gledamo, ako gledamo Zvezdu Granda, ona je igrala, ona je bila sugestivnija, pa čak i u svojim falševima je donosila to, jer to se sad mnogo gleda, naravno u nekoj od prošlih emisija, gledalo se ko je igrao, ko je, kako je pjevao, manje je to bitno. U stvari, prema tome ja se slažem, to je na tvoj adresu Popoviću, zašto ti odlučuješ o tome i ja sam potpuno na strani Popovića. Prema tome dao sam ti glas, a Dečkić, ti bi bar u ovom delu narodnjaka trebao da budeš mnogo pedantniji i mnogo pažljiviji kada pevaš ove narodnjačke fraze i sve ovo što... Ima još jedna stvar, trebao si da baciš jedan blag pogled prema svom mentoru koji je toliko dobro igrao. Da sam ja za malo da ti dam glas, a onda bi rekao dao sam zbog Milija, jer je igrao i onda bi bilo, ovo ono, i ja ne bi više imao od tebe štofa, ali čini mi se da ti je burazer. Ko je prvi pjevao? Bio je brat. Brat je bio. Bio je, brat je prošao, da. A prošao. On je bolji, mislim, bolje utisak pjevački ima. Znači, moraš malo više raditi, ugledaj se na brata i bit će dobro. Bio je otišao iz backstage-a, da. Ja lično mislim da je ovaj bolje pevao, ali ajde, evo, Mili, da čujem Mili. Pa kako je onda onaj prošao? Pa ne znam, meni nije ovaj ošto loše pevao. Ovo je jako lepo pevao i za mene veliki pozitivno iznenađenje. Da čujem šta će Mili da kaže, Mili. Ja ću da kažem ovako. Gle, 4 člana žirija su dala svoje glasove, jer toga što su ocenjivala kome da damo prednost od ova dva kandidata. Ana i Bosanac nisu dali glas i evo, imali su priliku da obrazlože zašto niste dali glas. I ja sam pažljivo baš zato slušao to njihovo komentarisanje i u svemu tome niste rekli ništa. Apsolutno ništa. Vi ste dali prednost kandidatu broj 1. Evo ja ću da ti kažu, završi pa ću da ti kažu. Da, ja da završim. Da. Znači, dali ste kandidatu broj 1 prednost. Znači, on je bio bolji od kandidata broj 2. E, tu ste pokazali da totalno je vaše glasanje neobjektivno. Da ste im dali makar obome, da ste im dali svakom po glas, ja bih razumeo.
Ali to, i onda ispraćeno sa takvim amaterskim, neinspirativnim komentarima, meni je to iskreno uvreda za ono što smo ja i Milorad uspeli, a to je da jednu ogromnu stepenicu pređemo iz prvog kruga u drugi, što je Viki rekla na početku, i to je ono što mora da se podržava. Stručno, da se reč ova govori ovako, da li on sad se ponaša na bini, kod ovog dečka se čuje da on ima sredinu i da ima glas i da je to nešto na čemu Zvezde Granda moraju da rade i oni trebaju da prolaze lagano dalje. A ovo što ste vas dvoje uradili, to je jednostavno iz kroz nekih drugih razloga osim onog zašto ste ovdje. Ja sad, ček, Ana, ja sad samo ne znam, publika je tapšala, ali ne znam da li je tapšala zato što podržava Milija ili... Milija, aha, da. Pa gledaj, u prvoj pesmi je izazvao emociju, u drugoj pesmi nas je sve podigo. Ja od nijednog kandidata ne tražim ništa više osim toga. A to si mu rekao da radi, dok ste vežbali, jel? Tebe je podigo što tvoj kandidat. Ne, podigo je cijelu publiku. Mene je podigla prva kandidatka. Da. Jeste, tačno. Pa zato što imaš toliko znanja. Mili, osnovnu grešku ste ti i tvoj kandidat napravili kod prve pesme. Pogrešni odabir pesama. Ne. Ajde da i to da... Nego, kod klavirske pratnje... Dobro. Uz neku... brzu pesmu. Mi svi znamo kako zvuči i plačete. To je neka rumba. Dobro, to je balada. Rumba. Ne može isto da se koriste isti triler. Šta je to? Nije rumba, to je balada. Uz klavirsku pratnju on to nije osetio ovaj klavir. Kako nije osetio? Svi su osetili i publika je osetio. Išli smo na tu lepotu i na emociju. Znači, negdje pusti glas, negdje ide u polu falsetu. Pa bolje da ste radili uz originalnu matricu, bilo bi ubedljivije i uverljivije. Ne, ne, na klavirska verzija. Ma on je nedorastao pratnji klavirskoj. Jel razumeš ti šta ja tebe? Nije tačno, evo. Evo, Viki je upravo to rekla. Evo, Viki se ne ježila. Ja sam se ne ježila dok je dorastao. Zašto nije dorastao? Nije. Na osnovu kojih parametara mi sudimo da on nije se dorastao? Nijedan akord nije tačno. Ana, nijedan. To je tvoje mišljenje. Ali zašto biste pevao klavirska verzija isto kao original? Čekaj, Mili, izvini, molim te. Ja sam se naježila dok je dečko pevao. Mene je dotakao se vuko iza matrice sve vreme. A šta to znaš? Šta se? Što se vuko iza matrice, vuko danza. Samo na jednoj reči plačite. To je izazvalo emociju. Samo na jednoj reči plačite. Tu si se samo malo vuko. Ne, nego tu se ne ide na prvu. Nego ima plačite za mnom. Ne, tu ne treba što prvo. Nego plačite. Plačite, Mili. To je po originalu. Ali ovo nije original, ovo je verzija. Pa ne, brate, mora da bude dikcijski ispravan. Ali on ima malo godina, on je bio skroz okej. A to ne osjeća. Čekaj da Viki završi, ljudi, da li je moguće? Hoću da kažem da si ti jedino se u jednoj reči vukao, to je plačite. Ali kakve druge greške i zamerke kandidati, to nije uopšte važno i bitno, pogotovo što je drugi krug. Najvažnije je što si to lepo doneo i mene stvarno oduševio. Ja kažem svoje mišljenje. Ma, dečko, bre, top si. Tako je, bre. Što ste dali prednost prvom kandidatu? Bravo. Svetlana, od kad se pomirila sa Milijem, prvo njegovom kandidatu daje glas. Šokirana. Tako je, živeo govornik. Tako je. Niko se nije pomirio da bi bio neobjektivan. Dobro. Nego, svi imamo dužnost da budemo objektivni. Ovde smo kolokvirali da čuje Mariju. Jovana, imaš dobru pesmu za baraž. Ja samo apelujem na tvoj razum, svu energiju ovog sveta koju možeš da prikupiš, da u baražu bude što bolja. Prva pesma je bila intonativno tačna, poprilično, ali je falilo je snage, falilo je poentiranja, falilo je dinamike, tako da samo misli sada na drugu pesmu i May the Force be with you. Tako je, ideš u baraž, naravno. I mislim da treba to da uzmete u obzir, ono što su vam vaši mentori rekli, bar do baraža. Nakon toga fokusirajte se i na sve one ostale primedbe, ali ja sam sigurna da će vaši mentori to vama najbolje objasniti i nakon ove emisije. Za sada hvala vam. I evo, kao što smo videli, neki razni vetrovi ovde duvaju sa raznih strana, pa vidjet ćemo šta će biti krajnji ishod, ali to je skroz u redu imati različita mišljenja. To su prosto jedna od osnovnih karakteristika u Zvezdama Granda kada su naši članovi žirije u pitanju. Nastavljamo sa muzikom.
Đorđe Radić i Biljana Velinović nam dolaze. Đorđe iz Beograda, Biljana iz Trgovišta kod Vranja. Brod u boci, Oliver Dragović, prva pesma. Ja nisam kao ti. Đorđe u timu kod Cec. Da bih prihvatio kraj. A ovo je Đorđe, brat u stricu. Tako je. Zek. Bez reči utjehe. I bez jednog pitanja. I moram biti ja. Da vrata otvori za neka nova svitanja. Ko brod u boci putuje i neću stići nikamo, jer suviše ti duguje. Bez sebe bih mogao, ko brod u boci putuje, a neću stići nikamo, jer predobro se poznaje. Bila je to njegova prva pesma, Brod u boci, Oliver Dragović, a sada Biljana Velinović iz Trgovišta kod Vranja. Ovde je u bratnji njena drugarica iz takmičenja, Anastasija. Zdravo, Anastasija, dobrodošla. Zdravo, bolje prašla. Došla si da daš podršku koleginici, jel? Tako je. Dodini mi kolena originalu je Zana, a ovo je Severinina verzija, dodini mi koljena. Moje dušice, izbaci bubice. Podignuta kolena, dobro, hvala. Odlazi nam Biljana na poziciju broj 2. Ponovo Đorđe Radić iz Železnika. Dolazi za 5 minuta generacija 5. Inače, tu pevu pesmu mnogo puta Đorđe, sad kod Cece u timu to peva drugi Đorđe. Radić, a peva Đorđe David isto. Kako ide magija?
Odlično. Nemoj me bežiš, ne budi dete, samo ću skočiti preko puta da kupim piće i cigarete. Dolazim za pet minuta, evo ti novine, nešto pronađi, počne su tamo levo u sobi, ja trčim dole, ti sama se zađi. Nemoj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika i stisak ruke. Nemoj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika i stisak ruke. Zeka se inače bavi magijom. Magijom, tako je, da. Je možda napraviš neku magiju da ovde budu poeni? Naravno, ćeš odmah sad. Ajde, upali tastere za kezu. Ajde sad, tu idemo. Samo kažemo čarovne reči, nisu ni abraka dabra, ni abraka tebra. Neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika i stisak ruke. Nemoj se, neću ti ništa, treba mi rame za plakanje, treba mi sklonište od buke, treba mi muzika i stisak ruke. Hvala, hvala Zeko, bio je to Đorđe Radić. Dobije jedan glas umeđu vremenu od Viki Miljković, sad ponovo Biljana Velinović iz Trgovišta kod Vranja. Gad! Ko je gad? Tara i Anđelina, jel? Cigaretu pališ, da li želiš što si sam? U jednoj ruci Johnny, hoćeš drugu da ti dam? Šta se misliš, ko da ne znaš da je moje ime sam? Da, da, sve dok svane dan. Noć kada prokleta je noć, da li spavaš? To na vino zovu, to na misli spaja. To da li dovoljno je to da si stranac? Koga sanjaš celu noć? Daj mi to, to. Daj mi to. Ti si takav gad, ja te hoću sad, ja te hoću. Noć je tako vrela, znaš li gde ćeš kad? Ti si takav gad, ti si takav gad, ali ja te hoću sad, ja te hoću, hoću sad. Da, neka novija muzika, nešto da kažemo svežije. Menjaju se muzički pravci, ritmovi, pa gledalci moraju se priviknuti na nove forme, malo. Što si sam, loš ti dan, mada znam, nisi sam. Da li pored druge vidiš da bi mogli bar na dan? Bar u san da mi dođe, znaš da znam. Koga noću sanjaš sad, baš ti gad. Noć kada prokleta je noć, da li spavaš? To novina zovu, to na misli spaja. To da li dovoljno je to da si stranac? Koga sanjaš celu noć? Daj mi to, to. Ja te hoću sad, ja te hoću. Noć je tako vrela, znaš li gde ćeš kad? Ti si takav gad, ti si takav gad, ali ja te hoću sad, ja te hoću, hoću sad. Da vidimo 2, 1, 3, 3, 1, 3, 1. 3-1. Pa to je to, ne vredi. Mogu da čekam do sutra. Izgleda da je i vreme isteklo, ali i da članovi žirija neće promeniti svoje mišljenje. Tri glasa za momka pod rednim brojem 1. Pevao je Đorđe Radić iz Beograda. To je Cecin predstavnik u ovom duelu. Vidjet ćemo kako će se rešiti njegova situacija obzirom na ta tri glasa. I samo jedan za Biljanu Velinović iz Trgovišta. Ma ja sam rekao još na početku ovog drugog kruga, ko dobije tri glasa, ići će u barač. Prema tome, jedino ako budu dve trojke, onda moram da odlučim. Inače, sa tri glasa nema potrebe više ni da govorim. To je to. Evo, čujem smo sami u prvo. Đorđe Radić, Đorđe jeste bio bolji u ovom duelu.
jeste mu mesto u baražu. Za nadalje ne znam odlučiti Saša o tome. Meni je ovo bilo... Sad možemo kao komentarišemo tvoja boja glasa, lepa je, kao wow je. Pa možda i jeste. Ali zvuči izraubovano. Tako zvuči. To nije dobro. Ne znam zašto je to tako, da li si radio, da li si bolestan, da li si umoran, šta god, ali negde šteta i greota da ti vokal takav kakav jeste u svojoj osnovi izgleda kao ispucali autoput. Tako si i pevao. Oliver Dragović se tako ne peva, nisi ni tekst pevao kako treba, melodiju si malkice menjao. Mislim, stvarno mi se to nije dopalo. Stvarno je izgledalo onako poprilično krnjavo nekako. Kandidatkinja broj 2, potpuno mi je jasan Đoletov princip i sve mi je jasno šta pokušava. Međutim, Biljana, ti još uvek ne znaš na sceni da se ponašaš onako kako je tvoj mentor očekivao, ajde da se tako izrazi, možda je najbolje. Mislim da treba da vežbaš, mislim da ne treba da odustoješ, mislim da je druga pesma bila pogrešan izbor za tebe kao, ajmo reći, amatera, gde samo ima neki bas se čuje i neki bit, niti te šta vodi kroz pesmu, niti mislim da je to bilo pogrešno. Sve je bilo dobro. Pogrešno. Bosanac? Pa rekla je Marija, uglavnom sve jedino što je prvi kandidat, stvarno, šta je sa tim glasom? Šta se desilo? Bolestan sam, zaista. Pa onda ne trebate ni komentarisati. Našto ovo je generacija 5. Dolaziš za 5 minuta, evo ti novine, idi kući. Mislim, nema akcenta, nema ničeg. A druga kandidatkinja stvarno je to amaterski i nije se sastavila ni prva ni druga pjesma. Mislim, stvarno bi bilo greota da sam glasao. Dobro, Ana? Pa ja bih, kad si već kod druge kandidatkinje, kod Biljane rekla da možda bi bilo nekog benefita da ste ovu drugu pesmu pevali ton više. Mnogo je to nisko bilo u bunaru. I ni reči je nisam razumela. Sve vreme sam se pitala o čemu peva. Vidim ovde da se pesma zove Gad, Tara i Angelina, ali ništa dalje od toga nisam razumela. To je što se tebe tiče. Što se tebe, Đorđe Radiću, tiče, pa tako je, rekli su. Ajde, neću ni ja da, još da te... Da, da. Dobro, muž. Snežana? Đorđe, ako je to što si rekao tačno, da si bolestan, ne treba te dalje komentarisati. Svakako, treba da ideš u baraž. Složila bi se potpuno sa komentarima Marinim, kad si ti u pitanju. Što se tiče devojke, prelepo izgledaš, i to je sve što bi ja želela da kažem večeras. Dobro, Mili. Hvala. Pa, gledaj, što se tiče Đorđa, ja mislim skroz drugačije. Ja mislim, Đorđe, da si ti ogroman potencijal, imaš boju glasa koja je nenormalno skupa, čak meni se to raspalo i to, meni se to sviđa. Ja volim da radim sa tim glasovima koji imaju taj prirodni korus gore, koji odmah već to daje neku emociju. Ti imaš pravi muški glas i meni je ta boja bila fantastična. Već na prvoj pesmi sam odlučio, glasam za tebe sigurno, bez obzira kako bude druga. I što je još bolje, druga stvar koju imaš, ti toniraš. To znači, ti dve najvažnije stvari poseduješ. E, sada dalje je na tebi. Ti ne trebaš tako da izađeš. Pazi, ti izgledaš kao bajker, imaš takvu boju glasa. Dođi bez rukava, gruni tu, dolazi za 5 minuta. Znaš, to mora da grmi kad ti kreneš sa tim glasom. Tvoja pojava i tvoja energija koju ti izbacuješ, a sa takvim glasom, je jednostavno u koliziji. Ti izgledaš kao neki amaterski, ono, narodni pevač, tako se ponašaš, a, brate, razvaljuješ što se tiče glasa. Ogroman potencijal, daj probaj, ako ništa drugo, sada u baražu, probaj da pređeš tu jednu stepenicu, da budeš na nivou svoje boje glasa. Jer toniraš i to može da ode daleko. Ja imam to iskustvo sa prve sezone kad sam došao, bio je Isak, je bio takav koji se plašio i svoje boje glasa i plašio svega. I u jednom momentu on se prebacio na to sve što smo pričali, dobio samopouzdanje i stao iza svoga glasa i razneo. E, ti si taj tip, ako budeš to i sa plesom i sa performansom i sa energijom, sa akcentima, da grune taj glas, ti možeš jako daleko da odeš. U suprotnom, stvarno će te dočekati ovo što oni kažu. Ako ti to poravnaš, ništa od toga. Hvala puno, hvala. Da.
Bićeš na televiziji, mili, veruj mi. Ne, ne, hoću da pomognem dečko, jer dečko je strašan. Taj glas može da se sluša do finala. Tačno. Ali mora, toniraš, strašna boja glasa, ovo ostalo na tebi. Tačno se vidi da si se pomirio sa cecom. Definitivno, to me strašno nervira. Ja ću da oljuljam svakog njeno koji ne valja. Dobro, Viki, izvoli. Nedovoljno. Tiho. Pa vidi, ja bih se u mnogo čemu složila sa Milijem i ja bih Đorđu od svega onoga što su ti kolege pronašle kao manu, ja bih tu videla tvoju prednost. Tako je. Samo da se na tome radi, ja verujem da hoćete, jer imaš i fenomenalnog mentora i znam da ćete se sigurno potruditi, s obzirom na to da si ti sada bolestan, ti si onda jako puno i pružio. Jer opet i bolestan nije to bilo, da kažem sad, toliko za neku osudu. Pa i zdravi da... bolestan, ista mu je boja bila. Ne, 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 mislim, boja, ali kad je bolestan... Ali boja je fantastično. Je tako, isto, isto. Boja je fantastično. Sa slabije pevanje bilo. Ne govorim o boji, nego o tome da sve figure i sve ono što ti zamisliš kad si bolestan neće da izađe. Prosto grlo ne sluša, nemaš kontrolu, tačno. Nego ide samo gde hoće. Ali ima je kontrolu, toniru. On je upravo, to i govorim, i tako bolestan, iskontrolisuje dosta toga. I tako da ja sve to što su ti našli kao manu, ako se to dobro uobliči, ja to vidim kao tvoju prednost. Dobro. Jer više nam je muka da ovde slušamo sve jedne te iste kao jaja jajetu. Bili oni pop, rock ili folk pevači. Što se tiče kandidatkinje broj 2, Biljana, to stvarno nije bilo dobro. I moj glas je čisto da ne bude baš bez jednog, ali baš nije bilo dobro. Od toga da si na prvoj pesmi pokušala da mešaš, a to ne ide baš tako ta koreografija uz ovu pesmu, onda, mislim, neću dalje. Dobro, neka mentor priča, molim te, Viki, da. Ajde, okej. Đole, da te čujemo. Biljana, probali smo. Vraćena si u drugi krug. Znaš šta, ono što se uradi na probi, to je nešto što je sigurno. Kada se desi trema, onda se napravi ovakva stvar. Međutim, kada na probi pričamo o tome šta ćemo uraditi fizički na stage-u, bez nekakvog alauda, i onda dođeš na ovaj veliki stage, onda to pojača tremu još više i onda se odlazi u falš tamo gde ga nije bilo. Ja lično sam zadovoljan, obzirom da si vraćena, da si izašla na stage i da si ove dve pesme odradila. Zahvalio bih se Angelini na Matrici i to je to. Vidimo se u nekom drugom ratu. Dobro, Ceco. Pa što se mog kandidata tiče, pošto je bolestan, suvišno je bilo šta komentarisati. Što se mene tiče, ti imaš van serijsku boju glasa i na tome ćemo raditi. Ono što je Mili pričao, u to apsolutno verujem i podržavam svaku njegovu reč, kao što je i Violeta rekla. Ne treba suditi čoveku koji nije sposoban da da svoj maksimum zbog bolesti. Želim ti svu sreću u baražu i tu sam... kao podrška. Što se kandidatkinje tiče, jako mi je žao, MC Naša sa juga, sledeći put. Šta ti kažem? Što se mene tiče, lepšu boju ima jedinica, ali je lepša i zgodnija dvojka. Slažem se. Dobro, sve smo čuli. Đorđe, napadni taj baraž, nema druge. A ako hoćeš da budeš na ovom stage-u još dugo, potrudi se. Biljana, hvala što si učestvovala. Hvala vama. Za tebe je ovoga trenutka sezona završena, ali znaš gde smo, pa nas to raduje možda za nekih od sledećih sezona. Hvala ti. Naravno, sve najbolje. Josip Nedić i Anđela Anđelić, Josip iz Orašja, Bosni i Hercegovina, Anđela iz Valjeva, Josip u timu kod Viki, Samo jednom srce voli, Jovan Perišić, prva pesma, Tata i mama su pored mene, dobrodošli, pošaljite dobru energiju svom sinu. Da vidimo kako je Josip to uvežbao sa Violetom, kako se spremio, ima li treme, nadanja, očekivanja, najbolja volja. Samo sam jednom ljubio, jednom sam voleo, jednu sam ljubav imao, u jednoj vatri goreo. Samo jednom srce voli, samo jednom duša voli. Bravo! Sve ostalo, sve je lažno, sve ostalo nije važno, sve ostalo, sve je lažno. Sve ostalo, sve je lažno, sve ostalo nije važno, sve ostalo, sve je lažno.
Diki, zadovoljno. Bravo! Dobro, ona se raduje. Pobelili li vam prsi? Jesu, imam ja tremu. Ja imam tremu. Prsi su vam u boji u čizama i kaputa. Da, da, da. Imate vazduha ovaj? Imam. Samo sam jednom voleo, jednom sam ljubio. Jednu sam ljubav imao, jednom sve izgubio. Samo jednom srce voli, samo jednom duša boli. Sve ostalo, sve je lažno, sve ostalo nije važno, sve ostalo, sve je lažno. Sve ostalo, sve je lažno, sve ostalo nije važno, sve ostalo, sve je lažno. Sve ostalo, sve je lažno. Idemo dalje. Anđela Anđelić iz Valjeva u timu kod Miligrama. Htela bih Kaja. Prva pesma. Možeš da biraš i sa mnom se igraš. Tebi je važno da vreme leti, a nisi me čak ni pitao kada ćemo se opet videti. Znam da je dosadna, da nije vrela. Meni se moja lepota sveti da pogađam koju od nas će ženom zvati, a koju ćeš voleti. Htela bih da te vide sa mnom i da te sakrijem u isto vreme od pogleda mnogih koje te silno žele. Htela bih s tobom brak i decu, a ti već imaš sve. S muškacima uvek najbolje prođu, s mene i prosečve. Ja ti nisam od onih devojaka koje ćeš upoznati s majkom, a ti si od onih što znaju šta rade i nikad ne mešaju javno i tajno. Htela bih da te vide sa mnom i da te sakrijem u isto vreme od pogleda mnogih koje te silno žele. Htela bih s tobom brak i decu, a ti već imaš sve. S muškarcima uvek najbolje prođu prosečne. Mama i drug su tu, toliko ima reči u pesmi da ne mogu da stignem da kažem ko je. A dobro, aj šta da radimo. Luda devojka, to peva Josip sada. Mila Kitić, druga pesma. Luda devojka, ko je luda devojka? Mama. Ovamo mrziš ga, pred svima pljuješ ga, mnogo te nervira, nećeš da čuješ ga. Nije romantičan, nije simpatičan, a i dalje s njim se viđaš. Ovamo dobar sam, baš ti odgovaram, pred svima hvališ me, snogu te obaram. Al kada priđem ti usne mi odbijaš, a poklone moje primaš. Dobio Svetlane, vaš sin Josip, kao podršku. Violeta, ko nekada kada je bila šiparica na koncertu, kada je skakala. Daje mu po ritmu, s tim što se navije za svog kandidata. Što plavo ko, luda devojko, zašto kad je loš, a što? Josipe, idemo dalje, ponovo Anđela Anđelić iz Valjeva, Lola, Severi. To je dogovorila sa Miligramom, jel? Da. Da. Lolo. Je baš Valjevo, jel? Baš Valjevo. Strogi centar. Baš centar centrava. Centar centrava. Da, da.
Drugare, tu, vidiš kako on daje ritem, mama isto. Koraci su pitanje. Ajmo, ajmo, ćemo od severa ili od juga. Kako ćemo? Ajmo, kao Severina, sve ono. Rekla sam mu da ga volim, da mi srce krvari, a on meni kako molim, kada srca nemaš ti. Aja, aja, i još se puštam, vjerujem u sve. Aja, aja, i još sve guta, ljubav ga na navika je. Neće više Lola, neće voljeti do pola. Lola više nema srca, cijeli grad to zna. Neće više Lola, neće plesat polugola. Momci sa mnom ne plaću, ne plaćem se njima ja. Četiri glasa je dobio Jovan. Ova desna strana plus Marija glasala. Anđela traži svoju sreću nastupu. Imala dva glasa. Pozvana ponovo. Miligram navija kao pravi profesor. Da, skakuće. Zaključit će ocena uskoro. Izmisli na nama drogu protiv droge. To si man sa ti. I još si mi u krvi. Sad to ništa drugo me i ne radi. Neće više Lola, neće voljeti do bola. Lola više nema srca, cijeli grad to zna. Neće više Lola, neće plesat polugola. Momci sa mnom ne plaću, ne plaćem se njima ja. Da vidimo, 4-1, 5-1, 5-2. Nema šestice, nema. Da, nema. Ja sam na trenutak pomislila, ali pet glasova za momka pod rednim brojem 1. Pozdravite Josipa. Josip Nedić dolazi iz Orašja, Bosna i Hercegovina i sa pet velikih da odlaziš do Baraža. Kada je devojka u pitanju, samo dva glasa vidimo za Anđelu. Anđelić iz Valjeva, 25 godina i Milijeva predstavnica u ovom duelu, pa sa ta dva glasa moramo da ti saopštimo da je to to bar za ovu sezonu, ali ja verujem da će ti nešto ohrabrujuće takođe reći. Pa ja koliko vidim po glasovima, ti se Mili jesi pomirio sa Cecom, ali vidim da se Ceca nije pomirila s tobom. Nema Ceca veze s tim. Pa mislim, vidim tamo samo jedinicu. Ajde, Ceca. Pa ne znam, ja mislim da nije bilo za dva. Iskreno, moram kažem, ovo je... I sad su Ana i Bosanac... Bilo je da, za jedan. A, bilo je za jedan. Žena je bila dala glas, da, ali ga je povuklo među vremenu. Ti, za dvojku. Nije dala. A, izvinjavam. Iako ja mislim da je treba bude treći glas. Pa ja sam zato dala treći. Ali, a zašto misliš? Naravno, brate. Ajde, a zašto misliš? Molim te objasni. Zašto mislim? Da. Pa zato što mislim da... Censki izgled. Ovo devojka nije bila... Kad je kompletno, pogledate, ništa nije bilo... Još u prvoj deski je bila tačna. Ja kad je pogledam, ja bi joj dala desetku. Ali kad je čujemo, šta smo mogli da... Prva pesma je bila i tačna. Kad podeliš sa dva, dobiješ tri. Yes. Mislim, pet dobiješ. Sale, ona priča u falš. U pesmi, gde treba da priča, pričala je u falš. Sve se slažem. Sve ste u pravu. Sve je okej. Ali neću da čujem Cecu. Cecu, izvini. Ajde da ja čujem... Da ja čujem Bekutu, baš mi je interesuo, evo. Zar nisi pitao sam, mene? Čuo sam mišljenje Snežanino, već si sve rekla, da čujem Anino. Ja sam htjela da mislim da momak broj 1 nije za direktan prolaz. On dobro jeste za prolaz, ali nije za direktan. Nije, tačno, sve u redu. I moj motiv je bio da zbog toga sam glasala, jer sam vidjela odavde mi je sijalo kod Snežane žuto za dvojku, ali vidim posled... Ne, nisam. Odsjaj neki da pada. Nije, i zato sam dala treći glas za dvojku. Da. Vidi, da li momak nije za šest glasova... Jeste. To je moj stav, moj mišljenje. To se Viki sigurno ne slaže s tim. Absolutno pa se ona se nikad, ona i ona i ja se ne slažemo nikad. Pogotovo o tome ko je... Josipe, ma nisi ti loš. Uključite. Ti imaš tofa, imaš borbe, ima tu svega. Dobrog i pozitivnog, ali ovu ludu devojku Mileta Kitića. A šta to sad nade, tome fali? Majke ti, od ja Miletovih toliko tako je boljih i pevljivijih i pesama za takmičenje.
Odabrao si ovo, mislim. Ovo nije normalno. Ko će njima ugoditi? Kad su jedne iste pesme, svi kukaju da su... Zašto birate više jedne iste pesme? Godinama slušamo sve Violeta, iste pesme. Nisam završila. I što se tiče brzih pesama, non-stop sve iste pesme. Kad promenimo, ti slušaš ne pesmu, nego pevača. Jel on dobro otpevo to? Ma de nađe ovu koja nije za takmičenje. A što nije za takmičenje? Ima i nije pesme. Da stotine pesama boljih od ove. Ama što? Kome bolje? Meni nisu bolje, meni je fenomenalna ova pesma. Nikad nije pevana u takmičenju. Jel on to dobro otpevo? Ne slušate pesmu, nego pevača, brate. Nije dobro, brate. Nešto si se izvikao. Nije se izvikao, nego je dobro. Pevao i trebao je šest. Dobro, a šta te privuklo da daš dvojici glas? Ma da ne ispadne, žena, ti dobaran. Da ne ispadne. A, da ne ispadne. Aha, dobro, dobro. Onda si sve rekla u redu. Dobro. Bosanac? On je uživao. Pa ja ću krenuti od kandidatkinje broj dva. Ovako, krenuo je da vadi naočare, one njegove iz futrolice i evo ga, ove. I da se bata olovke i ja vidim koliko je sati. Vidim biće šta će glasova. Tu da se desi, bit će glasova. Ja mislim izvini da je... što sam te prekinula, ništa, Bošo, ja ovom Ana, umem da ti vrnem. Ana, potpuno bi se složio evo, sa tvojim komentarom o svemu, jer ti pogađaš danas kao snajperom iz puške gađaš. Kandidatkinja broj dva, sad ozbiljno kažem, tvoja boja glasa je odlična. To je pod broj jedan. Tvoja izražajnost je fenomenalna, pa i kad grešiš. Ti izvekneš falš, ideš dalje i oreš, ma baš te briga, bre. E, to je ono što je potrebno. Falš će se popraviti. Nije bitno je li falš ili nije falš, ali tvoj izgled, tvoj nastup, ovo što Popović zastupa, ovo što Sale godinama priča, to je prava stvar na sceni. Ti si dominirala. Ti si potpuno, potpuno pokušala da sve to što pevaš doneseš. Mislim, ova druga pjesma Lola od Severine je, mislim, potpuno ispala si iz intonacije. Ispala si iz intonacije. Ali, tvoja borba, neuzmicanje od greške, to je prava stvar. Ja sam ti dao glas i bravo. Hvala puno, samo da kažem, imam zdravstveni problem. Oba uha su mi zapušena, ne čujem ništa. E, pa vidim ja da je nešto pitan. Čuješ ti, da. Čujem ja, eto, bravo, duša je zborila. Stvarno sam vežbala i radila sam i... Što se kaže, gluho bilo. Ali treba joj da nam kažu kada su kandidati bolesni i kada nisu 100% sposobni. Ne treba da kažu ništa. Nema tu šta. Prepoznaje da je ona, da treba da ide u baraž. Prepoznaje se. Ovo mi je bila ideja. Ja se slažem da izbacujemo. E, čekaj, ali da izbacujemo nekoga. Izvini, samo malo. Ajde, samo malo. Ti si rekao da je namo. Da, molim te, pusti me da završim. Ajde, molim te. Ja se slažem da treba i izbacujemo. Nisam završio. Ali ne treba da izbacujemo one koji... Nju smo vratili, Anđelu. Smo vratili. I ona je napravila jedan ozbiljan skok sa tog prvog kruga na drugi. Opa. Prvu pesmu je otpevala tačno. Prvu pesmu je otpevala tačno. Dosta tačno. Ima odličnu boju glasa i dobro izgleda. Odlično. To znači i prvu pesmu otpevala tačno. Drugu se izgubila zbog ritma. A što nisi tako bio prema Đorđevoj kandidatki? Zato što je ona otpevala obe falš. Nije tačno. Ne, ona je bila intonativno tačnija od tvoje kandidatki. Ti pričaš kao da prodeš kupus, brate. Odmah da ti kažem. Ja, moj kupus je najbolji moj, da vidite kako reći. Ti prvo banališ sve. A ovde, brate, ja ne znam što ti je bila tačno. Ja čuli smo šta Mili kaže. Čujem Bosance do kraja. Čekaj, nisam završio. Sad moram iz početka. Ne čujem se. Znači, prvi kandidat je bio uporan, dobar, boja odlična, nije bilo za dva glasa, ali šta ćeš, takva je sudbina. Kako za dva glasa? Za drugi. Za šest, prvi kandidat. Kako pričam o drugom kandidatu. Još o drugom. Rekao si prvi. Još o drugom. Ne, o drugom. Prvi kandidat.
Ja sam spreman na bušenje. Ma jo, dobro si ti to otpjevo, imalo je tu faulova ono koliko hoćeš, ali isto si ti se borio. Naročito mi se dopala prva pjesma, onaj uvod ko je pravio, kogod je napravio, lijepo ga je uradio, jer ja sam radio slučajno tu i tu pjesmu, sve ove nove što se pjevaju i što se slušaju, to sam ja radio, a ne bio sebi. Ali druga pjesma stvarno je bila katastrofa. Katastrofa. Nije tačno. Stvarno je bila ništa. I tu je Bekuta u pravu i toliko Bekuta te volim što tako gađaš. Da ko ja snajdu, ne znam šta bi dalje dobro. Dobro, Snežana. Daj da ja čujem, ne, samo čujem Snežanu kad je u pitanju kandidatkinja broj 2 oko falševa prve i druge pesme. Drugu znamo da je bila falš. Nego o prvoj pesmi pričamo. Prva pesma je bila malo falš u odnosu na drugu, ali je bila falš. Dobro, sve si rekla, u redu, hvala ti. Daj Cecu, da čujem Cecu sad. Pa što se tiče prvog kandidata, meni se to sviđa, to je bilo veselo, to je bilo pozitivno, potrudio si se. Ja nemam nikakvih zamerki kad si ti u pitanju. Što se tiče kandidatkinje broj 2, ja sam stvarno mislila da si dobila 3 glasa i da ideš u baraž. Ako sam po nečemu poznata, to je da spašavam i sa zadovoljstvom. A tačno je, sve ovo što su ti moje kolege rekle, ova i prva i druga pesma i krajevi, čuće Mili sam kad se bude emitovala emisija, veruj mi, baš je bilo onako razilazila si se sa pesmom. Ja nemam problem i kad pevači falširaju, da ih pustim. Ali ovo dušo... Nije bilo mnogo, dobro. Mnogo je bilo Nije toga, bilo mnogo, dobro. Čućeš i sama. Dobro. Bani se muziku. Kandidat jedan kaže spreman je da ga bušite, a vi bušite dvojku. Ajmo. Maro. Pa manje više sve rečeno. Ono što bih rekla je da mi se dopada kandidat broj 2. Jedan, pardon. Dopada mi se kako se ponaša na sceni, dopada mi se boja, dopada mi se ukras, ali ono što mi se ne dopada je odabir druge pesme. Tako kandidatkinja je. Broj 2. Da, dopada mi se kako se ponašaš na sceni i to je bilo dobro, pevanje ne. Da. Ali mi gledamo i stav, i stas, i glas manje. Bro, okay. Glas manje. Čekaj, manje. Glas... sad kažeš ne dopada ti se izbor druge pesme i Violeta Bosanac, čuti. Molim te, ajde, sad već pa zato što sam ja dala glas, verovatno. Neću, ono ne mogu. Daj, Ana, i ti glas ćutaću. Da. Čekaj, čujem Đoleta. Đole, izvoli. Nema šta, kandidatkinju broj 2 ne bih komentarisao. Što? Zašto? Što ne bih komentarisao? Ne bih komentarisao. To kaži i ti, šta saš? Ali nemoj da je porediš sa onom tvojom kandidatkinjom. Aha, dobro. Znači, ona je završena. Mislim da ako si neku šansu za taj treći glas imala, oduzela si je sebi u drugoj pesmi, ali onako najstrašnije, lopatom si krenula da vadiš napolje sve to što bi možda trebalo da zasija kao treći glas. Dobro. To je neodbranjivo. Kandidat broj 1... Boja mi se tvoja sviđa, te skokove koje ti radiš, čini mi se da radiš vrlo umešno. Viki je malo bila zauzeta ovih par nedelja, ali mislim ako ti se bude posvetila kako treba, ćeš ti da razvaljuješ. Ne lupeta, ja sam se s njim videla 15 puta. Ti da razvaljuješ u trećem krugu i ne treba uopšte da se sekira što nema 600 glasa. Ja mislim da će se ti nadobijati šestice. Nije bio ni za 5, hvala. Violeta, samo moment. Mislim da te Đole omalovažava. Veruj. Ovi što je sada rekao... Čuti ti muti vodo. Ja i kad sam u Americi i kad sam ovde, ja sa mojim kandidatima viđam i postoji online, postoji internet, Đorđe. Si čuo da je u 21. veku postoji internet. Da, to mogu da kažem da smo se baš redovno konsultirali. Tako je. I što se tiče, Danisi, ti si bio za svih 6, a ne za 5. Za svih 6, što se mene tiče, ti si bio fenomenalan. Ovde se ne ocenjuje pesma, ovo nije Šumadijski sabor, nego je ovde bira se pevač. Stani, samo sekundu. Ana, da li je bio za 6? Nikak. Jeste. Snežana, je li bio za 6? Ne. Ne. Oni su koalicija. Boske, je li bio za 6? Jeste. Šta ti imaš protiv koalicije? Jeste. Evo, jedan. Bravo, Boske. Bravo, Boske.
Mislim da je ovo zbog prve pjesme. Da, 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 zbog prve pjesme što je on radio. Prvog dela druge pjesme. Svetlana, jel bio za šest? A, nije, za dve šestice. Prvi deo. Dve šestice. Pitaj moga brata. Prvi deo druge pjesme je bio kataklizma. Čuj, ona pita Svetlanu. Pa ja namerno Svetlanu nisam pitao. Čekaj, sad, samo treba se pitao. Pa, zato što vas dve ste 100% u koaliciji. Ono što se dopada tamo, pa želi zbrinu. Ona je ovde najveća zvezda. Saša, što ti misliš, ili bio za šest? Ne. Popoviću? Ne. Pa zar je ti sine bio? Bio je za pet, baš za pet, ali za šest nisi bio druže. E, sad mislim da tu, mislim da tu Svetlana nije objektivna, zaista nije objektivna. Ne. Makni njen glas i dobit ćeš pravi skor. Ako ovako Svetlana nastavi dalje, imat ćemo ozbiljnih razgovora. Ona i ja u četiri oka. Što se mene jedva tiče, čekaš, u tri, jer ću jedno da ti izvadi. Za moju kumu. Za tako moju je, kumu. Tako dobro, je, dobro, ti izbije. Dobro, bravo, još kumo, mili. Vidiš kako... Šta ajde, publika dalje. Bravo? Šta bravo? Jel bio šta za šest? Bravo? Šta Novka bravo? Dobila si tašnu od Ceca i sad bravo Ceca. A ja kad bi ti sad ono 100 evra, ti bi rekla bravo Sale. Normalno, brate, šta tu ima nejasno? Tako je, Novka. Tako nego je, s kim ime? Nije tačno, Novka rekao je bio za šest. Ti si... Jeste. A pusti Novku, šta Novku? Eto ti sad. Tako da Popović je dobro volio. Nemoj da sledeće godine stavim Novku u žiri ovde kao... Ej, vidiš, možda ćemo razmatrati da bude kao još jedan glas, glas, glas publike. Glasa. Kao što i Žika radi. Da, plaćeni, da, plaćeni glas. Da. Tako. Tako je, i to Novku specijalno. Tu odmah piši sve da. Da. Tako da ovi lepi zgodni muškarci koji su razdrljani, oni će uvijek dobijati od publike glas, zato što su to gospođe u godinama koje kad vide ovakog mladog pilence, oni se uzbude. Evo Novka skače kao luda. Sad je Novka. Sad je dobro. Završi, Viki, molim te. Mislim da je Josip bio fenomenalan. Malo smo, od njegova je želja bila druga pesma, ja sam se složila da malo unesemo i neke druge pesme, non stop se 30 istih pesama vrti u krug, mislim da je dosadilo i žiriju i publici. Dobro, hvala Viki, bit ćeš na televiziji, dobro da čujem još samo Milija. Pa čekaj, samo da kažem da se oštećeni što nije bio dobro. Pa rekla si da je, da je oštećen. Opet ću da kažem, još 100 puta ću da kažem. Dobro, Mili? Ništa, sve se vidi. Dobro, meni je zaista žao, Anđele, ja sam je lično vratio i mislim da je mogla dobije treći glas, ali to što Ceca ne gleda, prvo Ceci trebaju naočare i da joj donesemo naočare sa dioptrijom, da bi mogla da vidi, ti slabo vidiš. Ali zašto? Jel slabo vidiš ili ne? Kaži iskreno. Odlično vidim ono što želim. Nemoj da lažeš, meni si uvek govorila da slabo vidiš kandidate. Odlično vidim ono što želim. I rekla si da treba da nosiš naočare sa dioptrijom, ali te sramota da nosiš cvikere. Pa meni jako seksi stoje. Šta je s tobom? Pa što ne staviš? Pa zašto bih stavila? Ja sve što želim da vidim... Pa ne vidiš, kažeš, malo premislila sam da je dobila tri glasa ovom. Kako mislila? Kako mislila? Pa zato što kao i Bekuta prebrojala sam se. Sijeju čudno ova svetla. A vi žena u godinama, brate, se uvek prebrojite. A ti si u cvetu mladosti. Dobro, šta da radim, Anđela, sledeće godine dođi i mislim da će to biti tvoja godina. A šta je ovo? Da, vidjet ćemo. Reč je Saša Popović, zabava. Tako da slobodno možeš da odeš i da nam se vratiš u velikom stilu kad budeš i ozdravila i još malo navežbala. Josipe, pet kao šest, ne znam koliko ti to znači, ali ti dođi pa daj sve od sebe. Previše, hvala. Biće vam jasnije zašto su dva mikrofona pored mene s leve i desne strane. Podsjetit ću vas da smo u prethodnoj sezoni pominjali, tačnije Saša je pominjao, evo, pitanje je upućeno njemu, pominjali smo da neki od kandidata mogu biti neki od naših predstavnika za nacionalnu pesmu na izboru za Eurosong. Da li je to to vreme, da li je sada došlo, reći će nam iz prve ruke Saša Popović, koji je ujedno i osmislio ceo ovaj plan. O čemu se zapravo radi? Pa, oni koji su... Redovno pratili Zvezde Granda, znaju da sam nekim kandidatima obećao da će dobiti pesmu koju ćemo poslati, naravno, za našeg predstavnika na pesmi Eurovizije i ta pesma je primljena. To je jedna pesma koju sam ja kupio davne 2010. godine. Autor je Nino Ademović, poznati kao otac od Alina Ademovića, je li tako? Da. I tu pesmu je posle doradio i muzički i aranžmanski
Goran Ratković Rale, koji je zajedno sa Branislavom Glušcem napisao i tekst. Jeste. Pesma se zove Viva la Vida, što u prevodu znači... Živeo život. Da, živeo, živi život ili živeti život, otprilike, da. I evo, samo pre nego što ova dva kandidata naša prošlogodišnja izađu, da kažem da je u pitanju, u pesmi se govori o jednom koji nema ništa, a o drugom koji ima sve. I oni se pitaju, ako zamene svoje živote i tako dalje, da će biti srećni u ljubavi i tako dalje, to ćete čuti. A u pitanju su Nenad Osmanović, koji je inače bio kandidat Viki Miljković, i Aleksandar Simić, koji je bio kandidat, odnosno mentor mu je bio Dragan Stojković Bosanac. Oni će se takmičiti i nastupaće na našem domaćem izboru pod imenom Duo Grand. Znači, Nenad Osmanović i Aleksandar Simić. Simić kao Duo Grand sa pesmom Viva la Vida. Mi je slušamo premijerno u Zvezdama Granda večeras, a kada bude došlo vreme za glasanje, o tom potom. Tako je, to je već. Tako je. Slušamo premijerno Viva la Vida. Sam zvezde mogao da joj dam. A moja je imala sa mnom sve, a zvezde htjela je. Živote kad bi menjali, si ti ja da sam ti. Da ja imam tvoje dukate, tvoja kola, tvoje kuće dve, živeo bih srećan sa njom. Iznad glave nebo zvezano, srećni bili bi i ja i ti u ljubavi. Kad bi imao sve što imaš ti i kad bi se za živote menjali, pitanje je od milion dolara, bili srećni i ona i ja. Svako živi život najbolje što zna, nekome je majka, nekom maćeha, ali kakav god je prijatelju moj, imaš jedan život, živi život svoj. Viva la vida. We'll be right back.
Ove naše prošlogodišnje kandidate vidjet ćemo i još jednom, naravno, 7 dana pre takmičenja, pa želimo vam puno uspeha, naravno, ako se to publici i žiriju bude dopalo, a ja mislim, evo, šta kaže publika? Hvala lepo. Nenade, podigni malo šešir. Tako da ti vidimo okice. Pa tako je, tako. Super ste, momci, bravo. Tako je. Bravo. Još jedan aplauz za naš kulogan, Nenad Osmanović, Aleksandar Simić. Živjeli, puno sreće. Hvala puno vam. Vidimo se. Ines Guberinić i Mahir Petrović. Ines iz Makedonije, Mahir iz Bosne i Hercegovine. Kreće prva Ines u timu Marije Šerifović. Tu su tata i mama, dobrodošli. Dobro večer. Idemo dalje. Jutra kad si otišao, kiša se stapala sa suzama i sve mi je govori. Vreme plakanja, još sam u istoj ulici i život ide, nikog ne čeka, ali još zadrhtim svaki put na tumen tvoj. Tako se zove njena prva pesma, Ines Guberinić, Aleksandar Radović, a sada Mahir Petrović iz Gornjeg Vakufa u Skoplje, Bosna i Hercegovina. Tata je pored mene Mahirov. Željo moja, Saša Matić, prva pesma. U timu kod Dragana Stojkovića, Bosanca je Mahir. Ako ti slučajno na um padne, ako se slučajno seti svega, dođi mi. Dođi ko nekad, sanjaj sa mnom, a ne kraj njega. Dođi mi, dođi ko nekad, sanjaj sa mnom, a ne kraj njega. Budi sa mnom i budi se sa mnom, željo moja, željo moja. Tvoja. Budi sa mnom i budi se sa mnom, željo moja, željo moja. U životu svega imam, al mi fali ljubav tvoja. Dobro, oni deluju malo osmehnuto. Evo ga profesor Stojković, sluša šta učenik radi. Željo moja, željo moja, u životu svega imam, al mi fali ljubav tvoja, al mi fali ljubav tvoja, željo moja. Hvala, bio je to, dakle, Mahir Petrović, a sad ponovo Ines. Kafe. Lena Kovačević, druga pesma. Vidim, tražiš me, vidim, zoveš me. Vidim, ostavljaš mi skupe poklone. Vidim da bi ponovo opet sa mnom probao.
ti onda kada je trebalo. Vidiš, postala sam ženski prevaran, u sve mogu bi mali dobro blefiran. Ti si meni bio sve, sve sam htjela kao ti, al na lošem primjeru slabi uče gledajući. Stegnu glas. Malo više, a? Ima trem, gospod. Ima trem. Dobrodošao u moj kafe, kafe, kafe. Dobro, hvala Ines. Idemo dalje, ponovo Majkin Petrović. Otkud tebe da se setim? Nemam pojma. Pao mi na pamet. Jaša Rakvidovski. Druga pesma Makira Petrovića u saradnji sa Bosancem. Profesor je ustao, će da diriguje. Možda uzmi i harmoniku. Sedeo sam s drugarima u kampani. Pogrešio si, bre! Glasova ima tri. Biće možda. To zna. Otkud tebe da se setim? Otkud to kad nisam htio? Još te ima u mom srcu. Još te nisam preboleo. Otkud tebe da se setim? Otkud to kad nisam htio? Ovo preseka i donela ovu odluku da Mahir Petrović ide direktno u treći krug takmičenja. Hvala puno, hvala od srca. Novak dolazi iz Gornjeg Vakufa, iz Uskoplja, iz Bosne i Hercegovine. I evo, ova slika nam govori mnogo toga. Čestitamo i njegovom mentoru. Mene si trebao da zagrliš, a ne Bosanca. Mene. Pa dođi zagrli, mene, vidim mene, te... a ne Bosanca. Jel mogu i vas da zagrli? Što ne možeš? Pa direktno sam te poslala. Tu ja, Mahir, umjesto tebe. Mahir, ja. Zagrli, zagrli se. Ovo mnogi, samo da kažem, ovo mnogi sanjaju. Čestitam, hvala, čestitam. Puno. Srećno, srećno. Hvala puno. Nisi baš zaslužio šesta lajka. Jedino sad da svi ugrli. Mene krug zagrlio. Nije loše, Mili je se već izljubio. A znao gde je muzika, brad, znao gde je muzika. Dobro. Dobro, i Ines Kuberenić nije se čulo. Lepo da ponovim, devojka iz Makedonije, pet velikih, da, prema tome i ona odlazi u Varaž sa ogromnom šansom za dalje. Ti ćeš, Mahire, biti
Diskvalifikovan. Dozvoljeno ti je da odeš i da zagrliš cecu. Ko ti je rekao da ljubiš? Ceca mu je rekao. Ona je mene prva poljubila. Majke ceca! Znači, ceca se diskvalifikuje. Ja trebam biti diskvalifikovan. Povuci glas, ceco. Ako si to uradila, povlači glas. Tebe ne mogu da diskvalifikujem. E, baš si ubedljiv, Bosanac. Jel da? Baš si ubedljiv. Pa što sad ljuta što si mi dala? A zašto si ga pustio da peva? Nisam tebi, nego njemu sam dala glas. Da. Pa, da počnemo. Ines! Jesi zdrava? Ines. Jesam. Sve u redu. Da. Pa vidiš, dečko, kako se bori. Jeste si dobila 5 glasova. Ali ja sam mislio kao da ti neko umro, majke mi. Ja ne znam šta... Ovako te, ja... Trema, pa trema je ubila sale, videla pa se da nije trema, trema, nego jednostavno si sva bila gasila pogubljena. Gasila se, gasila se. Da, Đole, izvoli, evo, ti si presudio i pošteno si presudio. Makedonija je moj omiljeni deo Balkana, to prvo moram da dam u svoju odbranu. Marija je neko koga strahovito poštujem i cenim, to je drugo ono kao odbrambeno u nizu, ali... Kak ima veze Marija, kako je devojka pela? Ne, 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 ja sad objašnjam zašto nisam glasao i ovo sam teška srce uradio, međutim, isekla si se od treme. Definitivno. Prva pesma još Đene Đene, ali ja sam očekivao da ćeš u kafe kafe, baš zato što je filigransko, tanano, nešto što više tebi pripada nego, recimo, Radovićka koja je ozbiljna hijena za mikrofonom. Da ćeš ti to lepo da saviješ. A onda si se još više uplašila, valjda, od ovog njegovog, on kad je izleteo, ko međed koji se najeo meda. Ha! I čao! Pokosio sve, kupio publiku i kupio i žiri na kraju krajeva. Tu si utanjila, čak je bilo falševa na nekim mestima gde nije smelo, gde to zvuči tragično kad se falš napravi. Mislio si valjda Srndač. Ali, Srndač. Ne, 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 ona je Srndač, on je Medo, Brundo. Kako je ona Srndač? Ona je Srbica. Ovaj, nemoj se ljutiti, ali eto, ajde sad ja ću da se bavim sledećom stvari. S obzirom na to kakve do sada žene imamo u baražu, mislim da za tebe neće biti problema. Kandidat broj 2. Ma ti si vedrina. Hvala puno, hvala ti sam. Ono kao sa tim dominom od zuba kad se izbaciš kroz tu bradurinu tako veliki. Sve sam ti verovao i nek ti alal. Dobro. Hvala puno, hvala srca. Svetlana, Viki. Mahire, bio si jako dobar. Zasluženih 6. Hvala puno. Samo, ti si veliki potencijal i... Koliko ti imaš godina? Čekaj da vidim. 25. Još mjesec dana, onda 26. Dobro, mlad si. Trebaš samo da poradiš još, imaš mnogo toga da naučiš, mnogo toga da središ. Dosta toga je kod tebe sirovo. Znači, treba to sad uobličiti. Ima materijala, ima svega. Lako je da se uobliči kad ima od čega. I vibrato. Vibrato ti je vrlo diskutabilan koji se u prvoj pesmi onako baš otkrio. Poradi na tome i mislim da ćeš ti to... Ima vremena. Jo, Bosanac, kakav si ti, Baksuz je. Što se tiče Ines, prva pesma i Đene, druga pesma baš nije bila dobra. Ništa te nisam razumela, ali sam ti dala glas misleći, ne znam, koliko ćeš imati, ajde da ne rizikujemo, već se dosta toga nekako odigralo u ovoj večeri. Povedi računa, nije to bilo dobro. Hvala puno. Svetlana, hoćeš da pričaš ili kao Viki ovo isto? Prekini. Vas dve ste vrlo slične, pa zbog toga... Pa jesmo, tako smo rođene. I šta ćeš sad? Šta ćeš sad? Da. I šta ćeš sad? I šta ćemo sad? Volim vas obe. I mi tebe. Apsolutno. Šalim se cijeli, izvoli. Pa što se tiče Ines, meni je u tvojoj interpretaciji falio taj atak. Ti imaš tu glaščinu, sve to stoji, prelepa si, prezgodna si, ja nemam stvarno šta drugo da ti zamerim, sem tog napada na reč, na ton. Sva si dušo bila kao da pevaš u spavanke. Znači, energiju daj. Sad u baražu pokidaj kao da ti je poslednji put. Mislim da trebaš da prođeš dalje jer zaslužeš da budeš u ovom jatu. Što se momka tiče, Mahira, Mahire, sledeći put, kad budeš izašao, to je naređenje, ne smeš da skineš osmeh sa lica. Znači, osmeh sa lica. Zar bi tako dobro stoji? Apsolutno. Apsolutno. I samo da poradiš, to ti je moj prijateljski savjet, da jednostavno ta
samoglasnik E, A, U, da to malo se uobliči, ali to će već tvoj gosen mentor da sredi. Gosn. Srećno. Gosn, dobro. Mili? Pa ne znam, kad je broj jedan, gledaj, ja sam samo glasao za potencijal. Inače, nisi ti ono bila sigurno ni za šest, ni za, i pet je diskutabilno, ali mislim da ono što je Marija htjela da postigne kod tebe, nije postigla. Čuje se tvoj lep, taj glas, kristalni, prodoran i ovo sve, ali ti si sve poravnala i jednostavno to od mega zanimljivog sa tim tvojim izgledom predivnim, preslatkim, se pretvori u mega dosadno. Ali potencijal je nešto za što ja glasam, ti ga imaš i želim ti puno sreće. Ja mislim da ako budeš slušala Mariju, pogotovo što Marija je sva u tim napadima, sva je u tome, ne znam kako to nisi makar pokušala. To mi je jako žao. Kandidat broj dva, samo pevaj, bre, razvaljuješ. Svaka čast. Nijedno zamerku nema. Ines? Hvala puno. Da. Jel sviraš neki instrument? Flautu i klavir. Flautu i klavir. Da. Bravo. Da. Bravo. U kojoj školi ideš? Šta si? Čekaj. Završila sam muzičku i pravni fakultet. Bravo. Muzičku i pravni fakultet. Bravo. A voliš scenu? Pa šta ćeš ovdje? Pa ne, malo da porazgovaram s njom, čisto da čujem kako kada priča. Ali sve... Jednako mirna. Jednako mirna. Da? Flautu i klavir. Tako i peva. Baš kao. I pravni fakultet. Pravni fakultet. I magistrirala sam njema, sad ću sudija da bude. I to je. Ma, jao. Snežana. Ines. Tanan glasić je to po mom mišljenju. Međutim, kako bi Bosanac to često govorio, ima štofa. Ti jesi potencijal i negde treba, ali to jedino Marija može, da iz tebe izvuče to što ti imaš, a što si negde onako zapostavila, zaključala, ćušnula u neki ćošak, da izvuče tu energiju iz tebe, da izvuče tu pozitivnu drskost koja ti je neophodna da bi prezentovala to što znaš. Da, dobro. Što se tiče Mahira, lepo sam ti na probi rekla, smeši se. U prvoj pesmi si se smešio i bilo je sve odlično. U drugoj je ponovo bilo, otkud tebe da se seti. Nemoj da mi kvariš pesmu. Ma ne kvarim, tako je zvučao, nervirao me, ja najviše volim tu pesmu. Jeste, iskreno, na probi ne znam šta mi je bilo, iskreno. I sad si prilično ispravio, ali je ostalo malo tog. Znači, kod tebe je problem osmeh, treba da ga ima, i A da bude A, i tako dalje, ostalo sve imaš, Bog ti dao sa srećom. Hvala puno, hvala srećom. A da bude A, znači A na A na A. Kako si pesmu Sale napravio ovo, otkud tebe da se sedi. A za mog kuma Jašara. Ako niste znali, ja sam ga venčao. Mislim, Suzana, ja sam ga venčao. Znamo to. Sala, zašto je pre boleo? Zašto je preboleo? To smo mi namerno tako uradili da bi jednog dana Snežana Đuričić pitala zašto je tako. Pa sečeš reći. Ines, imaš sjajnu pesmu za baraž. Molim te, slušaj, čula si sve. Daj sad u baražu sve od sebe. Znači, boriš se na život i smrt. Borba. Borba. Hvala puno. Ali kaži lepo, hvala puno. Hvala puno. Nije to, nije dobro. Hvala puno. E, još malo bolje. Hvala puno. Puno hvala. A nemoj hvala puno, nego hvala puno. Hvala puno. Punim plućima, tako. E, tako i pevaj, Milan, sad kad bude baraž. Što se tebe, Mahire, tiče, odličan si bio, svaka čast. Bravo. Hvala puno, hvala srca. Da. Dobro. E. Dobro, hvala žiriju sada. Ljudi, nećete verovati, ali verujte mi, Novka stavila tamne naočare, već se spremna za žiri. Majke mi moje, kao Mara i kao Ceca i ovo kad stavite. Evo, sad je skinula, ali idem. Stare mi oči, ovi reflektori crveni. Iste... To su Novka novi reflektori od kojih kupljeni da vi svi oslepite. Da ga pojedeš. Konačno. Da konačno promenimo publiku. Da? Vidi, ostavite te naočare. Pa ne ovi tamo što rade svetlo, reći ćemo im da te plodne reflektore i mene isto ubiše s njima, ali šta da radimo. Bosanac, Tiko, Bosanac, izvoli.
Ma mene je prvo zanimalo, Ana glasala u zadnjem trenutku, rekao gotovo, evo, neće da glasa za Bosanca. Odseče se čovek, ode srce, ode komora, ode predkomora, ode sve. Svetlana je poslednja glasa. Onda si ti bila pretposlednja, odavde ne vidim baš najbolje, ali sam bila u... Gospođa je bila poslednja, da. Zabrinula sam se. Jesi. Zabrinula sam se. Jesi bila. Malo sam se zabrinula. Puče koalicija, puče. Da. Pa... Počeš da me pustiš. Ne treba u prvom kandidatu samo tvoj. E, da sad ne preterujemo. Mahre, mogu malo smršati. Potrudit ću se. Oj, probaj. Realno, smršao sam ja koliki sam bio. Jel ne? Jel ne? Još. Dobro, Maro, da čujem tebe, Maro, izvoli. Ines. Nisam ja rekao ništa. Ja završio sam. A si završio? Jeste, završio je. Ja sam da pohvalim tvoju kandidatu. Evo ja ću. Ines je jedna beskrajno mila devojka, tiha, talentovana, vaspitana, školovana i tako dalje i tako dalje. Kao što si mogla po komentarima da primetiš, ova scena zahteva jednu dozu ataka, borbenosti, da ne kažem i mikroagresije. I to je ono što je u tvom celokupnom utisku večeras nedostajalo. Ali ja sam sigurna da ćeš ti kada to budeš gledala na televiziji shvatiti samo o čemu se radi. Tako da molim te samo, ono, skupi svu snagu i energiju za taj baraž da tu pesmu otpevamo tačno. Da tu pesmu otpevamo tačno. E, sad pitanje ključno za Sanju Kužet. Ma ko ti radi ovaj styling? Ja mislila da ćeš ovakvu fu da me pitaš. Ne. Veruj mi, sad sam hteo, rekao sam, jel mogu jedno pitanje i to sam isto hteo da pitam. Koliko ima kilometara od gornjeg uskoplja do donjeg? Ne, ne, hteo sam da pitam Sanju ovo što je, ma ti si toliko jedan pokvaren, lucidan čovek, kod imaš lupuj. Ali mi već čitamo misli, tako da... Da, to je to. Neverovatan čovek ovaj poput. Svakako Saša je želeo da pita ko je odgovoran za ovu moju večerašnju haljinu. Da čujem. Ja ću se zahvaliti Husi Čobiću, koji je večeras ovde i sa nama, koji se potrudio da ja ovako večeras svima vama blistam. I to je to. Jedno ogromno hvala na trudu i radu. Da, hvala. Čula si, lepotice, da ti to znaš. Dali su ti potvrdu. Nemoj da sumnjaš u sebe, sad samo u baražu da to bude bolje i jače. Hvala ti, Mahire, čestitamo i prenesi tu sreću na narednog kandidata. Nešto nam trebaju te šestice. Odmah je lepše u studiju. Hvala puno, hvala od srca. Hvala vama. Sedar Kadrijević nam dolazi iz Beograda, u stvari on je iz Zemuna. Ima 28 godina, ima suprugu, ima čerku i sina. Dobrodošli. Hvala. Prosjek i kralj, prva pesma Adilova. On je u timu kod Svetlana Dožnatović. S njom je vežbao. Imao 6 glasova u prvom krugu. Deca i supruga navijaju za Senada. Neće dati. Jeste. Sad će da čuješ tatu. Sad će da peva ovde. Ja sam iz sveta cigane, kakvog me napraviš ti? Dugo smo živeli između radosti i pakosti. Sad sam i prosjak i kralj, niko mi ne prilazi. Jedini razlog si moje hrabrosti i slabosti. Zidovi nemi su kao ja, ni toplih uzdaha, smeha ni plača. Od kada nismo ti, ni sebe ne vidim. Od stare sreće, sada tuga je jača. Ja ću poneti greh i tvoj i moj. Briga me, što ne vide drugi, ali zašto ti rušiš i ljubavi dom? Da si mi dala bar znak da ti je vredelo sve ovo biti.
Hvala, idemo dalje. Bio je to Senad Kadrijević iz Zemuna, a sada Jovana Veljković iz Banja Luke. Pored mene Jovani Dečko, Kofer ljubavi Kaliopi, Ana Bekuta mentor. Dobro jutro ljubavi, opet nismo spavali, sad nje zrno kave kuham da nas probudi. Netko nam je kriv za sve, kažeš kave tjesen je. Sada je sve jedno s Bogom, mali anđele. Ja uvek nosim kofer ljubavi, zato ti ne brini. Njemu njanjaju sad svi koji su me voljeli. Ja nosim kofer ljubavi, zato me ne traži, tako si mi draži. Šta je dogovarala Jovana? Bila li sama pesma ili je Ana rekla? Ana je birala. Odnosno predložila. Predložila. Šta bi njoj tonski odgovaralo? Ja uvek nosim kofer ljubavi, zato ti ne brini. U njemu njanjaju sad svi koji su me voljeli. Ja nosim kofer ljubavi, zato me ne traži, tako si mi draži. Kofer ljubavi, veliki crveni, u njemu. Ponovo se vraćamo za Zemun, Senad peva Sve moje zore, Tropico Band, druga brža pesma koju je pripremao sa Svetlanom Loždatović. Vežbe, da idemo malo brže izdanje kako to Senad radi. Zadovoljan supruga, ćerka, sin. Da vreme najgori je lek, da često zaplače mi sve. Nikom ne priznaje. Da. Ma sve u meni slabi se, kad tvoga lika setim se, kako ne izdaje. A ljubav lako prodire i tvoje nežne dodire. Još uvek osjećam, nijedne posle, ani pre, nijedne osim tebe ne, više se ne sećam. Da. Evo ga, jedan glas za sada Snežana Đurišić je dala za Senada, ponovo Jovana Veljković, Mazo, Luna. Druga pesma koju nam donosi devojka iz Banja Luke, koja ima 29 godina. Ili 30. 30, da. Mazo, šta mi radiš, pa me mučiš. Meni mali kosmos teli, nema mesta. Trenut ima Senad, dva glasa Jovana. Dobro, i to im daje motiv da do kraja, što se kaže, daju poslednji atom snage u nastupu. Tuga je zima, ledeno pusta, ledeno srce, ledena nada, sam da nas deli.
hteli, a nismo smeli. Mazo, moja mazo, sta mi nema noćima. To nema kao Atlantida u tim lepim modrim očima. Trenutno 5-3, da vidimo dalje. 5-3. Hvala vama. 5-3. 5-3, to je ono što ja vidim sa ove moje pozicije. Dakle, niko direktno, ali prednost ima takmičar pod rednim brojem 1. Pozdravimo ga. To je Senad Kadrijević iz Beograda, 28 godina. Dakle, odlazi sigurno nekako u Baraž sa 5 glasova i malo slabija, ali takođe do Baraža stigla je i Jovana Veljković iz Banja Luke, Bosna i Hercegovina. Dobroveče i tebi. Dobroveče. Dakle, ove druge pesme ćemo svakako ponovo slušati, a sada da vidimo šta žiri ima da vam poruči. Senade, jesu ovo tvoja deca i supruga? Jesu, jesu, da. Da, ček da ih vidimo. Vidi ti ovo, vidi. Pazi ovog malog, gledaj ga. Pa kakav je, brate, praviš decu kao, vidi, još ih pravi. Hoću. Pa da. Dobro, samo sam teo da ih žiri, vidi publika ovde u studiju, dobro. Hvala puno, hvala. Može, Maro, izvoli. Ja nisam glasala, jer mislim da je ovo realno stanje. Senad je u ovom duelu za komicu bio bolji. Bio bolji. Ali... Ti ne otvaraš usta, pomeraš mikrofon. Ko? Kandidat broj 1. Ovde negde mikrofon stoji. Ništa ja to ne razumem. Mislim da druga pesma nije za tebe. Ni znaš šta pevaš, ni kakva je to pesma, ni šta ta grčka znači, ni ništa. Ti si udaljen planetama od te ideje. Sa druge strane, kandidatkinja broj 2. Jedan onako lagan zadnji red u autobusu, ekskurzijski program. Samo gitara fali. Samo fali gitara. I Vasko. Vasko, žabata na gitara. Da, na gitaraka. Da vidim šta će da kaže. Ajde, Mili, izvoli. Složio bi se sa Marom. Potpuno ova druga pesma nije bila za tebe, ali, znaš šta, ti si bio relativno tačan. Imaš glas... Ne znam kuda će to, ali niko nije za 6, to je sigurno. Znači, ne biti nikad dao 6, da Mara nije presekla, ja bi presekao. Ali ima potencijala, ima sve ok, ali mislim da tu taj odabir treba biti pesama bolji, zato što imao sam osjećaj kao da ti želiš negdje da izbaciš energiju, a negdje nisi onako imao prilike izbaciti. Znaš, tako da mislim da je to samo još dalji rad. U svakom slučaju je za treći krug da ideš dalje. Hvala, hvala. Drugi kandidat... To svakako. Tako, mnogo grešaka i dosadan repertoar i dosadno je izgledalo. I sve, ali... Znaš šta, ja sam počeo da glasam čim čujem da neko ima sredinu, ima glas, daj da mu damo, još je drugi, treći krug. Dobro, Đole. Kandidat kinja broj 2. Meni je ova druga pesma jako dobra, što se repertoara tiče. To je moje mišljenje. Mislim da je dobra, brza pesma, da je malo puta pevana, da je Maja jako dobar pevač, jako odgovoran pevač, izuzetan, ali upravo tu je i nekakav dismist između tebe i nje. Imala si dosta faulova u toj drugoj pesmi, možda čak i više nego u prvoj. Nekako se bolje čuje, ali ti meni nisi dosadna na stejdžu. I to je ono što mislim da će biti presudno. Nažalost, kandidat broj 1... Ovo ti kažem samo da bi se bolje sastavio u baražu, jer to od tebe se očekuje. 5 glasova ne znači da ćeš proći dalje, odmah da ti kažem. Odmah da ti kažem. A 3 glasa, veruj mi, često puta može da znači da si prošao dalje. Zašto ti to kažem? Obrati pažnju na drugu pesmu, šamaraj to više. Više udarca treba kad se popneš gore. Za Adila meni je bilo divno. Dobro. Hvala. Snežana. Senade, prva pesma se meni dopala. Dopalo mi se tvoje pevanje u toj pesmi i zato si dobio glas. Druga pesma mi se nije dopala, što će značiti da
to nije repertoar koji bi ti trebalo da pevaš po mom mišljenju. Drugi krug je nisu mi kriterijumi puno strogi, pa evo glasa i srećno nadalje. Hvala. Jovana, baš ovako kako rekoš, intonativno si prilično bila dobra, lepo si izgledala na pozornici, evo glasa, ali mora mnogo, mnogo bolje za dalje. Dobro. Srećno. Boske. Pa ja stvarno ne razumem ove komentare, bez uvrede, bez ičega. Pazi, ja sam glasao za oba. Bile su, ne mogu biti bolji. Si dobro, Bosanac, ja stvarno, mislim, ne razumem vas. Pa ja, kad mi se ne sviđa, ja ne glasam. A ne glasate tu kuka te ponudi neko ručak, ali kaže, znaš šta, dobit ćeš samo pola porcije. Ajde, ne pametuj više, pa objasni svoje glasove izravo. Evo, evo kako se dešavalo, evo ja ću vam reći. Komentari žirija, Svetlana nervozna. Nervozna, ne ide u prilog kako su pre Bosanca komentarisali. Pa naravno. Ustaje ljuta, gleda u Bosanca, Bosanac je gleda, vidi frka, pa ne moš biti bolje od ovoga. Pa vidi Bosanac, pa tebe bre čitam kao knjigu, Ne, nisam. Kao knjigu. Nisam završio. Hoćeš da kažeš da mu je frka od ceca? Ma vidi, pustite čoveka da završi. Ne. Boske, završi ti šta si hteo. Pusti ti provokatore. Nije ovo provokacija, ovo istina. Prva pjesma, boja glasa, sam nastup. Ma znaš kako je to bilo. Druga pjesma, i još bolja. Šalim se, druga pjesma nije stvarno bila u tvom. Ti se tu nekomfortno osjećao, bez obzira što si htio da budeš moderan. Džoba pjevao svoju muziku i često dojmo ne pjevao u što sam, ono hoće. Ali morate imati stila kad kažete. Ovo su ovo deca. Mi. Oni moraju, ne smete deci da dajete... Jesi taj stil pokupio u Nišu ili u Bosni? Čekaj, evo ti ceco, sad je ubro i šefa i stanica. Nisam, ja sam rekao realno. I signal ja sam rekao realno, jeste čovek u prvoj pjesmi na svom terenu. Tako je. Ti moraš biti moderan i bez ovih pjesama koje imaju tri tona gdje se ti ne snalaziš uopšte. Tebi fali trilera, fali ti pomagala, fali svega. Prema tome, ali da si sve zajedno, pa to je milina. Što se tiče cure broj dva, ovako, druga pjesma je bila dobra, bez obzira na faulove koje si pravila, i ti meni nisi bila dosadna, i ja sam ti zato glasao za razliku od Đorđa, koji je ovo isto rekao, a nije glasao. Ne, ja nisam rekao da je ona bila dosadna. Mili je rekao da je dosadna, ja sam rekao ti si meni sve, samo ne dosadna. Vas ste dvojica meni potpuno isti. Bosanac, brkovi ti kvare mozak, Bosanac, brkovi. Gledajte, zato što si ti glup i slep. Ne, demencija, brka. Pa dobro, ja sam mator, važno je da ste vi u svijetu starosti i da obojica ste nervozni, jer morate da pomezete. Pitani ga. Čekaj. Sam završim. Morate da podnesete zahtev za penziju. Nije lako skupiti dokumentaciju, pogotovo ako niste plaćali socijalno. Imamo još 2 godine fore. E, prema tome, vi ste meni bili super. Bravo. Aplaudirao bih ovim mentorima. Ceci, a posebno mojoj Ani, koja je fantastična. Ti više ne znaš kome da se ulizuješ. Da ti ga prijeća bi poljubio sada u čemu bi ga poljubio. Ti si divno komentarisala za... I Ceca, još jednu stvar. Pređi u ovaj tabor gde je muzika i znanje u pitanju. Mani se ovo... Misliš kod mene da pridam? Svetlana, mani se tih kumovskih veza. Pusti to, dođe ovde gde ti je mesto. On je glasa na jedan način, a priča sve obrnuto. Da, da. Viki, izvoli. Žao mi je bilo. Oni te veze ne razumeju i nikada neće razumeti. Tako je. Ja, mi kao nemamo kumove. Pa imate, ali nisu ovakvi. Hvalite me usta. Ne, ovo je jedna posebna kumovska veza. Kum na kuma ide. Jedino u ovom slučaju se to ne dešava. Tako da, žao mi je što to ne mogu da razumeju. Ja prosto, mislim, i to razumem. Žao mi je, ali naučit ćemo ih. Valjda će shvatiti, ima vremena, mladi su. O čemu pričamo? Mladi su. E, neka si ti iskusno. Tiho, molim, hoću da čujem. Priča da smo mladi. Tiho! Tako je. Da se vratimo na kandidate. Senade, ti si bio, to što si pevao, dobro si pevao.
Je li bio za šest, pitanje? Da. Deve pitam, da li je bio za šest? Da. Da, znači bio je bolji od tvog Josipa Nedića, pošto on dobio pet. I moj Josip je bio za šest. Ne, ne, nije tačno. I moj Josip je bio za šest. Po tebi je, znači, šest glasova. Naravno. I Josip i Senad su trebali da dobiju šest iz staka, ovako, da ne trepnemo. Nemoj da pričaš. Ja ne vičem, ja samo onako... Da pričaš. Rekla je da pričaš. Nemoj da pričaš. Moram da pričam. Pa šta ću ja drugo da radim nego da pričam? Šta biste vi radili da ja ne pričam? Kaži nešto pametno. Trkli biste od osada. Senad je bio za šest. Tako je. I tačka. U pravu si, Viki. Slažem se s tobom. Što se tiče Jovane, Jovana, ti divno izgledaš, ali večeras nije bilo tvoje veče. Nisi zablistala. Sad će da bude u baražu. U svim komentarima, verujem da ćeš biti u baražu, daj sve od sebe. Najpre bi se složila sa Marijom oko svega toga što je komentarisala za tebe. Dobro, da čujemo Svetlanu. E, sada čujemo Svetlanu. Pa, isključivo bih se obratila onima koji nisu glasali, nemam šta se obraćam ovima koji su glasali. Ovi koji su glasali su isto mišljenici kao i ja. Znači, Mariji se obraćaš. Znači, Marija nije dala glas, jer Marija u principu... Ko priča pre to? Kažem, dobro došlo. Patri Minđuš. Ne, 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 čujem da neko gunđa dok ja pričam. Mili, mili. Ovaj, nebitno. Marija inače ne daje glasove pevačima kao što si ti. Jer njoj niko nije dovoljno dobar da bi pevao Adila. Njoj niko nije dobro. Adila je on dobro pevao. Dobro bre, mili, sam ja čutala dok ste vi pričali. Šta vam je? Brate, kao da si na pici. Kao da prodaješ krompir i papir. Pa se tamo non stop s onim babama čantaraš. Ajde ću ti. Non stop udaraš i to gledaoce nervira. Ne biraš ti mene pa ćuti. Ne. Ove, gde sam stala? Pazi na uvo. I to je uvek teško zadobiti njenu ljubav na sceni. I taj veliki glas za šest. Ovo je drugi krug i mislim da preterujemo sa kriterijumima. Što se mene tiče, Dušo, ti si stvarno trebao da bude šest, uopšte se ne šalim. Svako neka glasa po svojoj savesti i šta da radimo, šta je? Tu je Boris u baražu, ja ti lično čestitam, sve je to bilo fenomenalno. Jedino gde sam ti ispravila, rekla sam da zbog visina ne misliš da si prejak, da ne smeš da pomeraš mikrofon. Ko čuje, on čuje i odmaknuti mikrofon i približen mikrofon. Ja sam te sve čula i sve sam te razumela. Tebi, devojko, srećno. Tebi isto srećno, nemam šta više da vam kažem. Tako je. Mislim da je Ceca 100% u pravu. Jedino nije bio za šest i to jedino, to je mala opaska. Ana, izvoli. Jovana, ja sam sad shvatila dok si pevala drugu pesmu, šta, u čemu je problem. Ti drugu treba pesmu da pevaš pola tona više i to ćemo upravo da zamolimo Tonca, našeg milog, divnog. Čuli su te u režiju i oni će podići pola. Druga pesma pola tona gore i bit će top. Ovom žestinom i snagom kojom si sada pevala. To je to. Molim. Dobro, hajde da bude top i da bude dovoljno dobro da se vi nađete u tom trećem krugu. A znate da će konkurencija biti velika. Prema tome, saberite se. Eto, to je to. Hvala vam na ovom nastupu, bit će još jedan na samom kraju, a meni preostaje da pozovem naredni takmičarski par, da vidimo koliko su se oni pripremali za ovu fazu takmičenja. Adil i Katarina na sceni. Adil dolazi iz Gradašca, Bosne i Hercegovine, 22 godine, u timu Marije Šerifović. Laže zlato, bijelo dugme, prva pesma koju nam izvodi. Ovde su prijatelji tata. Tako je. Oni su sa nama ovde. Lažeš zlato, lažeš dušo, lažeš veštice, lažeš svojim slatkim jezikom, svetice. Pa kao. Medeno sve mednije kovno, ko što niko nikog lagao nije. Stoji, nije da
Loš. Dobro ili loše, šta znam? Loš. Biće mi šao, biće meni šao, šao, uzet će je drugi, uzet će je, moja biti neće. E, lažno zlato, lažno dušo, to je to. Idemo dalje, prebacujemo se na poziciju broj 2. Dolazi nam iz Zagreba Katarina Mulavdić, 28 godina, ovde su prijateljice i mama, dobrodošle. Pušenje nije zdravo, ali Nikotin je pesma koja govori više o ljubavi nego o nekim drugim stvarima. Nataša Bekvalac, prva pesma Devojke iz Zagreba. Sa devojkom si bio, juče sam videla te slučajno, isti koji uvek jednu za drugom pališ uporno. O, zašto nisam bija cigareta bez filtera, samo da šetam od prstiju tvojih do usana. Kao nikotin ti još tečeš mojim venama, još uvek te volim, znaj to nikad nisam pre. Katarina imala 5 glasova u prvom krugu, Biške, da se ne borim sa sobom, i 2 srca ima. Kao nikotin, ti još tečeš mojim venama, još uvek te volim, znaj to nikad nisam prestala. Učena sam odavno, kao nikotin. Kome je ovo malo srce namenjeno? To je tajna. Kao nikotin. Ja vidim još jedno malo srce za nekoga je napravila. Ma ima ona srca koliko želite. Ozbiljno, lava, na izvoz. Samo ljubav, samo ljubav. Idemo dalje, ponovno se vraćamo u Gradačac, u Bosnu i Hercegovinu. Evo ga, ponovo, Adil Kurtić. Šta se desilo? Dino Merlin. Bosnom Behar. Kako? Probekarao. Bosnom Behar probekarao. Dino, druga pesma. Adil, spremno, to sam Marijan Šerifić. Naknadno je pozvan, imao je 2 glasa. Objasnimo gledalcima šta se desilo među vremenu. Daje ritam. Marija, da čujem Adila. Ne vino na coši, da pijane oči, ne gledaju više u nju. Od večera sam srca, zajedno nisu, razdvojeno put putuju. Bosnom Behar probekarao, mene je život razočarao. Svuda Behar na nju miriše, a ja ustiše. Bosnom Behar probekarao, mene je život razočarao. Da se smije. Tako je, da. Je stalno ono sa osmijekom? To je stalno. Da, to mu je karakteristika. Dobro, dobro za scenu. Još kad ide i dobar glas u sto. Uj, gde ćeš više? Pun paket. Pun paket, da. I kad zna sve još. Tako je. Dobro, izabra je ovu veselu pesmu da malo razdrma. A ne stali mi Beko, teba vraća se, dobro je? Malo car, malo sluga, malo sreća, malo tuga, a ljubav ostaje. Ovo moje ludo srce nikad nije znalo da slaže i da sakrije. Bosnom Behar probekarao, mene život razočarao. Svuda Behar na nju miriše, a ja
dalje nema glasova, idemo dalje, ponovo Katarina iz Zagreba. Dani su bez broja. Pa nije, brojevi nam i fale. Brojeva ima i pozadine iza nje. A nam fale ovde brojevi kod žirija, ovi tasteri, 1 i 2. Magazin, druga pesma. Katarina. Nisam nikom sve do danas rekla ovo, znaću na glas. Sad ću vikat, nek se čuje, neka svijetom odjekuje. Ne znam da sam mrtva je živa, od kad si mi skinuo krila, ne sjećam se da sam sretna bila. Dani su bez broja, imena i boja, od kad nisam tvoja ja, od kad nisam tvoja ja. Pjesma Galebova mora preko mora, a bez tebe ja ne mogu ni koraka, a bez tebe ja ne mogu ni koraka. Dobro, napeto je. Ovo je baš napeto. Jedan glas, pa tri glasa za sada. Dobro, ajde vidimo dalje. Tri glasa, dobro. Dani su bez broja, imena i boja, od kad nisam tvoja ja, od kad nisam tvoja ja. Pjesma Galebova mora preko mora, a bez tebe ja ne mogu ni koraka, a bez tebe ja ne mogu ni koraka. He, da vidimo, tri glasa za sada, tri glasa, 3-1 za dvojku, za Katarinu. Pesme lepe, ali kada su glasovi u pitanju, mršavo. Malo je sada možda bolje za nijansu, ali nije mnogo promenio ovaj glas Dragana Stojkovića Bosanca. Dakle, 3-2 u korist dvojke, što zapravo znači da ćemo Katarinu Mulavdić iz Zagreba, iz Hrvatske, slušati večeras još jednom u okviru baraža. Provukla si se, toliko. Da. A kada je u pitanju Adil Kurtić iz Gradačca, nažalost, ovo je kraj, bar za ovu sezonu. Dobro večer svima. Hvala. Dobro večer. U svakom slučaju. Adile, nema plakanja, dva glasa, nema, šta nema, da radimo? Okay. Mislim, vidi, uvatio si me na emociju u onoj prvoj emisiji. Nesvjesno, Boga mi, nesvjesno. Ali je bilo iskreno, ono je bilo iskreno i zato sam te i vratio. Marija je prihvatila da ti bude mentor slučaju. Koliko može. A Katarina, tri glasa ide u baraž, naravno. Bosanac? Pa ja ne znam, ljudi, šta se ovo događa. Ja sam glasao za Kurtića jer sam prešao malo, počeo raditi u spasilačkoj ekipi CC Ražnatović i sad ona trenirama, ona čeka, vidi da ću dobiti ja taj sertifikat. Da ti kažem, Kurtiću, nema veze, pozdravi Damira, tamo onog šefa. Znaš da Amira Kukuruzović, ma ja šta bola i sve tamo. Nije dobro bilo, žurio se, a što si noliko žurio, bogat, jesi čuo dobro ritam? Čuo sam dobro, ali nismo se imali kad spremiti jednostavno i moja mentorka je malo... A čekaj, Mili, kako niste imali kad, šta si radio sve ovo vreme? Ovaj kandidat je ispao. Pa je vraćen. Pa je vraćen. Kada? Relativno skoro kasno, mi je javljeno. Kasno, skroz. Skroz je kasno bilo, znači, kada je već onaj mentor kao brala. Pa ja bih da sam na tvom mestu bila, ne bih spavala, ne bih jela, nego bi samo vežbala ovu životnu šansu si imao. Pa dobro. Da si imao 3 sata, mogao si da se spremiš. Mogu objasniti. E, nije stvar da se on nije spremao. On se spremao. On je i bio u Beogradu i bio i ovde u studiju. Dobro, samo se radi o tome da dečko pogrešne stvari radi neko vreme i da bi se to ispravilo, treba vreme. Dobro, ali mora se reći da ima... Treba 5 proba, 10 proba, da se to ispravi. Ima dobar izgovor. I si ti čula za pesmu Treba vremena?
Ponekad. I vremena. Da. Završimo sanac, izvoli. Ima dobru boju glasa, prodor. Što se tiče druge kandidatkinje, ti si, dušo moja, bila meni kao bombona. Izgled i stas i glas. Jedini problem koji se pojavio, to je neodgovornost tvog mentora koji ti da drugu pjesmu od magazina, koja sva zvoni, a tebi je malo glas zatvoreniji i zato, pored svog tvog truda, to nije izašlo raspjevano, ono kao ladarice. Ljubav, a šta znači to za koreni? Pa malo je baš je otpevala to što Rozga ima tako, to je skinula fantastično. Bez frekvencije negde na 7,5 do 8 hiljada herca. Ili 700 do 800 kilohertza. E, to za ovoga koji to ne zna, on ti nikad ne bi dao ovu pjesmu da pjevaš. To je za pevača, hercaža, užasno važno. Pa ne, to sam Ceci objasnio. Ne, ne, nisam znala što ona sama snima. Nisam znala šta znači za koreni, bre. Prema tome, prema tome. A ne možeš da kažeš da nije imala feeling od ovoga. Samo dozvoli, samo dozvoli. Imala je ona nešto u prvoj pjesmi. I ona je mene kupila sa prvom pjesmom, Nikotin, koji je stvarno otpjevala tu barabar sa originalom. Ti si tu bila. Međutim, u drugoj pjesmi, gdje je sve pršti, zvoni, gdje je ona... Ti si bila onako ušuškana i to je... Bravo, bravo Popoviću, vidi se ko je pravi producent, sa koga mogu da poslušam i tako. E, Mili nije znao i on neće dugo vremena naučiti i kad bude naučio, vi ćete propjevati. Maro! Adile, ja sam rekla sve, ja smatram da ti ovim poslom možeš da se baviš, vedar si, fin, super ti je boja glasa, ali moraš da ispraviš sve one greške koje imaš, a ima ih dosta. Dakle, da li ćeš nekog uzeti, raditi, vežbati, šta god nešto učini, u takmičenje se obavezno vrati. Ja želim da verujem da ti je ovde mesto. Dobro, Mili, sad da čujem Mili šta kaže. E, gledaj, ja hoću da vam kažem jednu stvar. Ja hoću da prvo čestitam Katarini, zato što je uspjela da se izbori za baraž, a doživjela je jedan ogroman hendikep. Znači, njoj se desilo jednostavno da svi kandidati su dolazili u grupama kod mene u studio, mi smo radili online i ovo sve. A kod Katarine jednostavno bio je zapisan pogrešan broj. I nju, moji s kojima radim, su je zvali i niko nije uspio da je dobije. Mi smo već vidjeli da li je bolesna, da li je ovo, da li je ono. Dok do prejedno 3 dana, je li tako? 4? Je li tako? Imali smo par... Ja nisam htjela smetati. Da, i ona mi kaže još, ja dobijam poruku na Instagram, dobijam poruku... Ali Mili, okreneš Dejanu, sekretarica, ona je nazove odmah i dobije. Ne, ne, Darko zove i mi smo stvarno zvali i preko Dejane nešto sa brojem. Pa još prišliš. To nije bio tvoj broj. I uglavnom desio se takav hendikep da pre par dana dobijam poruku na Instagram... I ja kažem, moguće da se ovako nešto desilo i Darko i ja se podignemo, čujemo se, ajmo, izbiramo pesme u roku od 20 minuta, smo već sve to završili. Ona je sama spremila, sama prošla u baraž, svaka ti čas. Ja bih volio da ti Saša da šansu radi toga što jednostavno taj... Takva posvećenost i takav rezultat je odličan. Mislim da si bila za 4-5 glasova, nije bilo za 6, ali mislim da ovi komentari, dosta njih ne stoji, neki stoje. Svaka čast, Katarina. Hvala puno. Hvala. Adile, hvala tebi, srećen put, pozdravi Gradačevci, eto, sljedeće sezone te očekujemo ovde. Ako Bog da, tu smo. Katarina, šansa je tu, iskoristi je, kao što si i ovu, da dođeš i da se pripremiš sama, kao što smo čuli. A ko će biti u nastavku dovoljno autentičan da će ga žiri direktno pustiti u treći krug takmičenja, proveravamo svi zajedno. Kratko podsjećanje na prijatelje emisije Zvezde Granda. Vitalisov Venogelo rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne supstance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge bit će lepe, lake i negovane. Sa nama je Caltex Digest Support, koji efikasno uklanja mučninu, gasove, grčeve u crevima, nelagodnost u stomaku, osjećaj sitosti nakon obroka i pospešuje eliminaciju toksina iz organizma. Rešite vaše stomačne tegobe samo sa jednim proizvodom Caltex Digest Support.
Prijatelji, sponzor emisije je i kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe, kafice i wafer na politike pomažu našim takmičarima da pobede tremu i da puste glas. A sa nama su i LipoTap tablete koje regulišu nivo holesterola i triglicerida u krvi. Čiste krvne sudove, prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. LipoTap, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. Sa nama je i Net TV Plus za sve naše ljude koji su u inostranstvu. To je jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili čak 7 dana unazad, sve to u okviru jedne pretplate gde god da se nalazite u svetu. Prijatelj emisije je i Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tu je Meridian kladionica. Istraži mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milioner. Dragan Đurić, Danijela Ritan. Dragan iz Doboja, Bosna i Hercegovina. Danijela, Banja Luka, Bosna i Hercegovina. Dragan kreće prvi. Tu su Mama i Verenica. Ja se ne predajem, Saša Matić. Prva pesma u timu, Cesar Žnatović. Nemoj neko da se šalio, pa da kaže da je svanulo. Ne sme zora svanuti, ne sme se razdaniti, dok se ona ne vrati. Ja se ne predajem ni onda, kada mi lađe potonu. Nema te sile, nema oka, što će me videti na dnu. I svoje ruke dižem samo, kada me pesma pogodi. A ja i moje srce znamo, da moja pesma to si ti. Kakva je Ceca profesorka, šta kaže Dragan? Odlično. Ozbiljno? Odlično. Je slušao na času? Hvatao beleške? Nije prepisivao? Ne. Ima puštice? Ne predajem ni onda, kada mi lađe potonu. Nema te sile, nema oka, što će me videti na dnu. I svoje ruke dižem samo, kada me pesma pogodi. A ja i moje srce znamo, da moja pesma to si ti. Ja se ne predajem ni onda, kada mi laže potonu. Nema te sile, nema oka, što će me videti na dnu. I svoje ruke dižem samo, kada me pesma pogodi. A ja i moje srce znamo, da moja pesma to si ti. Hvala Dragane, idemo do Banja Luki iz Doboja. Danijela Ritan, 24 godine, tim Đorđe Davida. Kako sam te vodila magazin, tu su suprug i sestra, je li tako? Tako je. Dobrodošli. Hvala. Magazina, to voli, jel? Obožava. Magazin stigo. Dobro, ajde da vidimo šta je spremila. Kako je to Đorđe izvinu sa njom? Niko ne zna kako sam te samo voljela, a sad u snu slušam pjesmu tuđih svatova. I umjesto glas da pustim, probudim se i zaustim. Niko ne zna kako sam te voljela. Kao da me žive nema, ja se pokrinjem. I sve moje, sve bih dala da ne osvane. Jer u meni dan kad svane, sve što guca kod da stane. Niko ne zna kako sam te voljela. Tehnika
tirkizna plava haljina daje na radost, taj muž je u koloritu, kao da ste u medičkom klizanju. A dobro, ajmo dalje. Idemo dalje, mora, idite kući malo sad, pa dođite ponovo. Nekad sam ti bio drag, Halid Bešlić, druga pesma. To Dragan Đurić peva. Mama, dobro, ne znam šta je, ruke, prke, to, šta sve, verenica, ode lak, ode lak crvene boje, odjušti se, šta da radimo. Ajmo, Halid Bešlić. Nekad sam ti bio drag, odio te vrag, odio te vrag, odio te vrag. Dok sam bio mlad i lijep, u ljubavi slijep, u ljubavi slijep. Pričaju da sam romantičan, zaljubljen, lud, simpatičan, zaljubljen, lud, simpatičan. Simpatičan si bio, umiljan ti bio, a si u svom srcu drugu ženu krio. Simpatičan si bio, umiljan ti bio, a si u svom srcu drugu ženu krio. To su najslađe laži, jer moje srce samo jednu ženu traži. Izigre dušo, isparaš, za mene više ne igraš, za mene više ne igraš. Da sam to prije saznao, ne bih se dušo kajao. Da sam to prije shvatio, ja ne bih noća spatio, ja ne bih noća spatio. Bravo. E, dobro, bravo, bravo. Hvala Dragane. Za sada jedan glas je dobio Dragan od Viki. E, sada, jako je subota, mi pevamo o petku. Jel' tako? Tako je. Doris Dragović, petak, još jedna pesma iz Primara, iz Dalmacije, kao i magazin. U što su išle ove godine, samo u vjetar i gomilu laži. U što su riječi se pretvorile, valjda me sreća po svijetu još traži. Sutra me nema kući za tebe, ti možeš jedino poljubiti vrata. U meni nema više nježnosti i samo sebe skini mi s vrata. Ajde! Ide petak, idi s tim, idi s tim, s tobom više ne spava, ni ne govori. Nosi svoje stvari sve, molim te, 10 minuta do. Tri glasa za jedan, imamo dva glasa za dva. Petak je, idi s njim. Dobro, subota je. U meni nema više nježnosti i samo sebe skini mi s vrata. Ide petak, idi s njim, idi s njim. S tobom više ne spava, mi ne govori. Nosi svoje stvari sve, molim te, 10 minuta do. Da vidimo, 3-3, 4-3 za Dragana. Bravo, 4-4, nerešeno. Evo ga, 4-4. To je ono što smo svi ugledali nakon završene i ove 4 numere. Dakle, kandidati će otići u baraž i predstavit će nam se ponovo sa drugom numerom. Podsjetit ću vas da je na poziciji 1 pevao Dragan Đurić iz Doboja, Bosna i Hercegovina, Ceca, tvoj mentor, dobro večer. Dobro nam došao i ova prelepa dama dolazi iz Banja Luke, Danijela Ritan, Bosna i Hercegovina, dobro nam došla. Dobro večer, hvala puno. Đorđe, evo, bravo i za ovaj uspjeh. Dobro, Viki? Samo da vidim, znači, pre nekako prebrojavam glasove, da vidim, pa... 4-4. 4-4. Mili, nije ti dobro čuti. Što se tiče Dragana, bravo za izbor
obe pesme, ali pogotovo druga pesma. Ja obožavam tu pesmu Halida Vešlića i kad god je čujem, meni u glavi non stop odzvanjaju Snežini prateći vokali. Obožavam to kako je to otpevala i tu je baš onako, mislim, mnogo mi se dopalo, meni je bilo lepo. Ocirano? Fenomenalno. Pa dobro pričaj o kandidatu, molim se, budi direktno. Pa bio mi je dobar, bio mi je super. Kad pričamo o tvom sviranju, sve, inače, kažem, obožavam tu pesmu i aranžman i melodija, sve i Snežino pevanje, sve, ma bio si mi baš kolotka, stvarno mi se dopalo. Malo tu nisam čula te prateće vokale i to što je meni nekako nedostajalo, malo mi je, ti si pokušao da... Da ti sve otpevaš, ali mi je bilo sve u svemu jako dobro. A Danijela, magazin mi je bio jako lep, čak i ličiš malo na njihovu ovu pevačicu. I kako si ti to na sceni izgledala? Druga, već možemo da diskutujemo, ali već je dosta bilo diskutovanje u ovoj emisiji. Hvala vam. Na koga liči na? Ljilju, pevačicu magazina. Ljiljanu. Nikolovska. Nikolovsku, da. Ne liči uopšte. Iz mlađih dana. Iz mlađih dana, da. Dobro, to je snimljeno još u vreme dok je... Je li tako? Onda nije ni plava. Dok je Bog hodao po zemlji. Dok je Tonči Huljić vozio bicikl. Da. Dobro. Mili, izvoli. Samo da kažem, Viki je dala glas za jednog i za drugog kandidata. Mili nije dao ni jednom ni drugom. Mili, izvoli. Pa znaš šta? Ja mislim da su kandidati bili ujednačeni. Mislim da niko od vas dvoje nije bio za tri glasa, ali niko nije bio ni za pet. I da ovo glasanje je skroz realno i ja sam ga onda i ostavio tako. Dobro. Snežo? Ja pa mislim da su, slažem se da su bili ujednačeni, ali mislim da je trebalo da imaju po pet. Što se tiče devojke, meni se dopala više u ovoj drugoj pesmi nego u prvoj. A što se tiče... kandidata broj 1, ništa mi nije smetalo, sve mi je bilo okej, za ovaj drugi krug, to je to. Srećno vam bilo u baražu. Hvala. Hvala puno. Meni se kod Dragana dopala prva pesma, kod Danijele Petak, kandidat broj 1, samo malkice to malo smiri, nešto mi je to malo divlje sve, malo ga onako smiri, a druga devojka... Pevaš ti to sve tačno, ali fali malo žara, malo neke borbenosti, malo krvi, malo mesa, malo svega toga. Ali evo, imate glasove, mislim da vam je mesto u sledećem krugu. Hvala. Hvala. Dobro, Voske? Pa, rečeno je uglavnom sve. Meni je prvi kandidat bio stvarno dobar. Ja sam slučajno greškom okinuo po drugom glasu, ali nema veze, uglavnom ništa ne bi promijenio. Zašto? Zato što, nije mi se, moram priznat, prva pjesma, sam ulazak, to sam stalno objašnjavam ovim mojim kandidatima. Prvi takt, a ne, ozbiljno, sad svima će značiti ovo, ako djeca gledaju. Prva četiri takta, pipkajte polako dok osjetite zvuk sale, jer drugo je na probi kad nema publike. Kad publika uđe, promijeni se zvuk. I ti kad si uletio, onaj prvi ton zavali, ode, mislim, ova druga pjesma nije loša bila, mada i ona ima neki svoj feeling. Neka sa ti bio drag. I onda tad se raspjevava. A ti sve vrijeme raspjevavaš, ali si bio odličan, stvarno dobar. I ima od tebe štofa. Imaš ti trilera, imaš osmijeha što je jako. Ali nemaš glas od postanca. Ima sve, ali glasa nema. Pa dobro, to nema veze, nikakve, ne menja stvar. Dobro. Imam pravo. Što se tiče druge kandidatkinje? Prva pjesma je bila Na ivici odličnog. Sem visina koje si se plašila da otpjevaš, da raspjevaš. Šta vam je problem? Vas je sramota tamo kad čekate 4-5 sati da dođete na red, da sjedneš u jedan čošak da se malo raspjevate, pa kad izađete da možete... Nego, jao, što ti je divna hajina, jao, ko ti kupe, gdje ima... I to vam je raspjevavanje. Samo vi tako nastavite pa ćete proći ovako. Druga pjesma, meni se nije dopala ništa, ali eto, omaklo se, pa nek je sa srećom. Hvala. Bože, kako si kontradiktoran, to je neverovatno. Hvali prvog, dao drugom, mislim. Žit! Ne mogu ga slušati više. Jel imaš neku repliku? Popoviću? Da. Popoviću, ti nemaš pojma, ti si toliko odsutan, ti ne možeš da se sabereš uopšte. Nemoj sad da izvadim
adute odavde. Ali se zato oduze. Što se smeješ, ajde, što se smeješ? Reci ako smeješ, ajde. Ja, adute da izvadi, kako je adute? Teče se bolela glava. Ja da vadim adute, molim te. Na adutić misli, da. Da, vidiš da je nogu, glava zabolela od komentara. Nogka se smeje i misli, vadite obojica adute. Adutiće, adutiće. Još dodala žena, ako imate šta i da pokažete. U pravu ste Nogka 100%. Nemoj Popoviću za sebe pričati. Bekuta je rekla šta ja nemam. Bekuta je rekla šta ja nemam. Ana, izvoli. Jasno. Tiho. Dragane Đuriću, imaš odličnu pesmu i divno ti je legla za baraž. Koja? Koja? Ova Beštićeva. Čekaj. Možeš da biraš, da ćeš prvu ili drugu? A drugu? Kako? Drugu. Druga mu je bolja. Druga. Obe su brze, možda bira. Druga ti je legla odlično. Bolja mu je prva. Ne, druga. Borio si se, za razliku od Danijele. Danijela, nema borbe. Ajmo borba za baraž, molim te. Eto. Toliko. Maži, hvala. To se kaže ko Marija, znaš, nemaš... Đole, izvoli. Šta kaže? Dijela. Na mjestu. Serenj. Dobro, Maro. Ja sam ti rekao da je biti sedmi par vrlo ozbiljna disciplina, da treba... Palas, molim te, podigni. Boske u pravu sve što je rekao. Nažalost, znam da je tako. Koncentracija i te visoke tonove, šamaraj. Ti si muzički obrazovana žena. Ti si žena koja poznaje zanat. Izvuci tog zeca, ne krene da trče ovde po stejđu i ja mislim da će biti sve. Šta znači muzički obrazovana žena, kaži nam? Završila sam srednju muzičku akademiju, nisam još uvijek. Studiraš dakle i dalje? Pa preselila sam se, nisam više u Banja Luci, pa sada neki drugi put. Ma isekla se koko žilet ovde. A i se baviš ovim poslom, ili pevaš? Da. Trenutno, pošto sam se odselila u Njemačku, uklapam se u novi sistem, pa malo pauza. Nastavi, Đole, izvinjam se. To je to, nemam ništa više, ti kažem, izgledaš predivno, hvala ti. Hvala puno, apsolutno predivno. Pa ja mislim da su oni trebali da dobiju više glasova, zato što su bili kao dva jaka kandidata. Dragane, što se tvog mikrofona tiče, ti si zvučao sve vreme mat. Ja poznajem tvoju boju glasa. Da li je do mikrofona, nema visokih, ovo je večeras, bilo sve muljavo, a znam kako pevaš. Fenomenalno pevaš. Jako mi je žao, ako oni nisu mogli to da čuju kako treba. Jeste, čuo. Ne, sad se ne šalim uopšte, Bosanac niti mi je za šalu. Jako mi je žao. I ova devojka mi je sjajna i scenična i to. Srećnu baražu, šta drugo da kažem? Srećnu baražu. Mnogo mi je krivo. A mi ćemo ostati dovoljno koncentrisani da svakako uvažimo i posljednji takmičarski par, bez obzira na to što je zaista dugo čekao na svojih 2 minuta. Iskoristite šans. Almija i Rajo na sceni. Almija iz Tešnje, iz Bosne i Hercegovine, Rajo iz Crne Gore. Almija kreće sa pesmom Milde Šaulić, Stani dušo da te ispratim. Ovde pored mene su Almijin momak, kolega, naš nekada takmičar u Zvezdama Granda i drugarica, prijateljica, jel tako? Almija je u timu kod Violete Miljković. Sa njom je vežbalo, međuvremenu postala je punoletna, ima 18 godina. Mesec zoru ispraća, ljubav sprema se na put, zadnju mi nadu odnosiš, sve je bilo uzalud. Zašto ideš, sreće ti, nije valjda da si ljud. Mili Bože, zar je sve, zar je bilo uzalud. Stani dušo da te stani, preklinjem te i ja, zadnji put bi da te zagrlim, željna sam te ostala. Stani, ako srca imaš ti, na pragu umreću ti ja. Bar mi zadnju želju ispuni, ja sam to zaslužila. Služila je i glas prvi dobila od Cece.
prvo glasanje. A imala 5 glasova u prvom krugu, jel? Stani dušo da te ispratim, stani preklinjem te i ja, zadnji put bi da te zagrlim, žena sam te ostala. Stani ako srca imaš ti, na pragu umreću ti ja, bar mi zadnju želju. Hvala Almija, idemo dalje, iz Tešnje odlazimo za Podgoricu. Crna Gora, Rajo Simonović, ovdje drugarica Katarina. Pojedini greh je ljubav. Nikola Rokvić. Nedostaješ mi toliko da boli. Medi Slavko Grožđe. Zašto da živim za tebe sad sam? Senka iz prošlosti što uzelo te moli. Pojedini greh je ljubav. To što želim te kao prvog dana. Zašto te volim, zašto te sanjam, zašto se nadam, a znam da nisi sama. Umrem li, bit će to od srca. Život mi kao gazda dođe, nekom si medi slatko grožđa, meni noć nikada prođe. To od srca, život mi kao kazna dođe, nekom si medi slatko grožđa, meni noć nikada prođe. Njegova profesorka je Snežana Đurišić. Jeste, da. A ti si mu drugarica. Jeste, drugarica. Od kada? Dugo, dugo godina već. Dugo godina već. Drugarica i koleginica, jeste. Jeste. Ne znaš koliko je glasao ima u prvom krugu? Prošao je direktno, to je bitno. Da, važno da nije indirektno. A, dobro. Umrem li, bit će to od srca. Život mi kao kazna dođe, nekom si medi slatko grožđe, a meni noć nikada prođe. Proći će noć. Hvala ti, Katarina. Idemo ponovo do Tešnja. Tvoj pogled, Suzana Jovanović, druga pesma. Almi je pripremila to sa Viki, taj pogled, ti si pao na taj pogled, ili ono na tvoj? Ja na njim. Ti na njim. Gentleman si, dobro. Tvoj pogled svaku dodirne, osme svaku ponisi, ko da nosiš magiju u sebi. Svetlana podelila glasove jednom i drugom, mislim i Almi i Raj. Dobro, raspoloženi su, čitamo lic. Čekamo, čekamo. Oči, oči, tvoje oči, kao sjajni biseri u noći. Oči, oči, kad me gledaju, mojoj duši mira ne daju. Oči, oči, tvoje oči, kao sjajni biseri. Oči, oči, kad me gledaju, mojoj duši mira ne daju. Hvala, idemo dalje, još jedna pesma. Rajo Simonović nam peva Ruzmarin Saše Matića, koji je pripremao, kao što rekao malo pre, sa Snežanom. Evo, Snežana komentariše, baš kaže. Čestita tamo Marija Cec i Ceca Mari, raduju se. Očekujemo još glasova.
Pogled mi tvoj srce načinje, dok mi se telo ka meni naginje. I gotov sam da opet glupost napravim, a rešim da se popravim. Šta mi to treba, šta će reći sve? Svi ovde znaju da sam zauzet. I gotov sam da opet glupost napravim, ne mogu da se popravim. O, tvoja lepota boli, o, hajde leči me. O, još noća slobodan sam, o, sutra ženim se. Ruzmarin već nosim na remeru, u džepu mi purma da joj dam. Na ruci sat što 5 minuta kasni, ako se kraj tebe uspavam. Trebalo bi ovdje još da bude glasova. Trebalo bi, trebalo bi. Da, ajde da vidimo, 2-2 da vidimo. Pa će biti. Pa aplauz je ogroman i publika podržava. Da vidimo, 4-2, 4-3. 4-3. 4-3. 4-3. Mislila sam da će se nešto značajnije desiti, da mogu nekog da obradujem da odlazi u naredni krug, ali prema glasovima publike to se nije dogodilo. Evo idemo redom. Ali ja bih i postavila prednost Rajra Simonović iz Podgorice, Crna Gora 4 glasa, Siguran Baraž, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče, hvala, bolje vas našao. I 3 glasa za Almiju Krđalić iz Tešnja, Bosna i Hercegovina. Samo 17 godina, da li sam u pravu? 18 već. Znači, bio je rođendan umeđu vremenu. Srećan rođendan i dobro nam došla. Hvala puno, bolje vas našla i dobro večer svima. Dobro. Ceco? Pa, što se Alme tiče, ti si, dušo moja, ozbiljan potencijal. Samo da malčica obratiš pažnju na intonaciju, taj zdrav triler, ti visine, gore. Ti si ozbiljan potencijal, ali ti si jako mlada, još se formiraš. I mislim da ćeš, ako Bog da, da prođeš u sledeći krug, mnogo, mnogo više napredovati. Meni se to jako sviđalo, izabrala si super pesme, razveselila si me, bilo je veselo, pozitivno. Želim ti svu sreću u Baražu. Hvala od srca. Što se drugog kandidata tiče, Rajo, ali tako? Evo, slušamo. Meni to bilo kulturno, pitko, za uši, lepo. Ti si se sredio, spremio za ovaj nastup. Uživala sam apsolutno. Oboje ste mi bili super. Hvala. Maro. Ja sam dala Rajo Simonoviću glas. Dopala mi se prva pesma. U drugoj si se pokvario. Ostao si energetski u baladi. Mislim, ne bi ni glasala da se razumemo, nego mi on, ceca me roknula laktom u rebra. I odlučila sam da dam prednost tebi. Kandidatkinja broj 1 u pravu je ovo što ceca kaže. Mislim da ti druga pesma bila malo visoka, pogotovo onaj refren malo. Misliš, trebala je da ide pola tona gore? Da. Mislim, trebalo da ide pola tona dole. Dole? Druga pesma. Ne, na probi sam probala ovu intonaciju, pola tona gore, međutim, bilo mi je visoko. Ali nije poenta da pevaš što više. Ne, meni je ovo taman. Dobro, super, ali je poenta i kako to zvuči. Jel me razumeš, jel prija, jel prijatno, jel uznemirava i tako dalje. Nisi bila loša, sve okej. Taman ovoliko glasova zaslužujete i lagana prednost. Kandidatu broj 2 samo zbog prve pesme. Dobro. Ana? Almija, niska u obe pesme. Sve vreme, kao da ne čuješ dobro matricu, kao da ne čuješ tonalitet, kao da ne znam šta ti, ali devojko, nemoguće je da sve vreme si niska za nekih 4 tona koji bole. Da li me razumeš? Preslušat ćeš snimak pa će ti biti jasno o čemu pričam. Inače ti imaš, što kaže Svetlana, potencijala, ima tu štofa, ima slatkog trilera, ima tu svega pomalo, ali mnogo rada treba to da se napravi. Za početak, da se pravilno uđe u intonaciju. Eto. Što se tebe, Rajo, tiče, glas zbog prve pesme. Zbog prve. Ne znam, vidiš šta ćeš sad u Baražu sa ovim Ruzmarinom, daj sve od sebe. Samo digne energiju. Da. I taj Ruzmarin, to je loš bio, ja ne znam. Ma lej, lej, da. Lej, da, to je ono što je... Bolja je prva bila. Bolja, Gorice. Dobro, da čujem Ilija.
Bravo, Ana. Ma gledaj, ja sam glasao za prvog kandidata. Bravo. Prvo spasio sam te da ne ispadneš. Ja sam imala dva glasa i u zadnjem momentu sam dao. I gledaj, to sam uradio samo iz jednog razloga. Meni se svidjelo mnogo što ti imaš ogromnu snagu u glasu. Ima. Ali gledaj, vi niste uspjeli da ukrotite tu snagu. Jednostavno, ti gruneš toliko da ispadaju ono šarafi iz zvučnika, ali se ne vraćaš odatle, razumeš isto, krećeš i u strofu, samo čekaš gdje ćeš to jako da pritisneš, a nigdje se nisi uspjela emotivno povezati sa pesmom. I sa prvom i sa drugom. Ali ta snaga, to je već jedan talenat, jedna predispozicija da kad budeš to uklopila u pesmu, u tu jednu emotivnu rečenicu svake pesme, to bi moglo da zvuči jako zanimljivo. Vi to sada niste uspjeli i to te za malo koštalo ispadanja. Ja sam te spasio samo zato da ukoliko budeš imala sreće u baražu i sad u baražu razmišljaj o tome, to može da ti bude šansa za dalje, samo da nastaviš tim putem. Hvala puno. Tako. Jako je talentovan. Brajo, super si bio, mislim da je bilo za 4 glasa, ali toga što ta druga pesma koja je trebala da bude nadgradnja te prve i da se ti... Molim? Dobio je 4. 4 glasa, ja kažem. Zasluženo 4 glasa. Mogo je da dobije i više, ali ti si zadao jedan zadatak u jednu atmosferu u prvoj i onda kad si trebao da nas sa Ruzmarin pesmom podigneš, ti to nisi uspio. Osanac? Dobro, malo me prehlada što se kaže. Jeste, ali moram da vam kažem jednu stvar. I to se odnosi na sve takmičare. Je to kad je neko bolestan. Je kad je to smeta. Ali vaš doživljaj u momentu kada vi izlazite na binu, sve mora da se zaboravi. Znači, ono što imam, to dajem maksimum. E, a to se nije videlo. Znači, bez obzira na bolest, može da krči glas, može nešto, ali se vidi kad neko gori za... Dobro, Bosanac. Za pesmu. Bosanac. Prosto mi je žao što si prekinuo, Milija. Dobro, ajde, pa sve je isto, pa ne, ja ne volim... Pa evo, ja ću reći pametno što je trebalo svi da kažu, a nećete da mi date. Prva kandidatkinja, talenat da, iskustvo ne. Dobro, eto, to je to. Drugi kandidat, evo ti, Popoviću, pazi dobro šta priča. Slušam. Uglađenost crnogorska, da, druga pjesma, pad i ispo. Šta ćeš? To je to. To je to. Ajde da čujem. Đole, jesi priča, Đole, izvoli. Kad legneš na ton i kad daš taj vibrato koji treba da se da, pogotovo kad je prva pesma u pitanju, kad je u pitanju ta vrsta narodne muzike, pokazuješ da si izuzetna što se mene tiče i mog znanja te muzike. I onako, ima malo narodnjaka koji imaju tu vrstu potencijala i zato ja dajem glas i zato ja smatram ti treba da ideš dalje. I devojka ima Thriller, brate, možda i najbolji večeras od ovih devojka. Apsolutno. Ne, realno. Samo kad bi me Tonac uključio, ja bi bila jako zadovoljna. E, sad da čujemo Viki. Bez šerafova. Samo kad me uključe, kad me puste da pričam, kad mi dozvole. Kad me pojačaju da se ne derem i da ne urlam ovde. Molim vas, pojačajte, Viki, hoću da čujem. Hvala lepo. Slažem se, Sale, sa tobom i mislim da treba obratiti pažnju na to, ali Mija ima samo 18 godina, koja je tek napunila. Njen Thriller je fenomenalan. Što se tiče narodnjaka i da kažemo ženskih vokala narodnjaka, iako imamo tu mali izbor, ona je fantastična i tek treba da se razvija. Ja obećavam da ćemo mi raditi na tome. Mislim da je trebalo da ide pola tona gore ili ton, da bi možda njoj... Ali ona se nije osjećala komforno i ja nisam htela da insistiram. Ali mislim da se čuje koliki je potencijal u njoj i da tome trebamo da damo priliku. Nije dovatila ni ovaj... Ja ne mogu da shvatim da dok Viki govori da Đole prođe ispred njene kamere, pa to je Đole nedopustivo! Đorđe! Sabotiraš me. Ti si stvarno, Đole, jedna magarčina. Veruj mi kad moram tako da kažem. Pa kako možeš da prođeš ispred kamere koja sveti i koja snima? Ajde, objasni mi. Pa sad treba da puziš dole da dođeš do... Neću mu oprostiti ovo nikada. Nikada mu neću oprostiti ovo. Celu emisiju me sabotira. Pa ne, Viki priča, a njegova glavuča ovolika ispred kamere. Ja to... Ja sve mogu da shvatim, ali tako neozbilosti i profesionalnosti. Ja, Đole, pa šta je Đole? Nezrelo ove mlade ekipe. Nepoštovanje. Šta je, Đorđe, kaži da se mi smijemo. Da čuješ ovdje šta se priča. Pa kaži da se svi smijemo. Ne mogu, nije za javnost, nije ga.
Dobro. Sad kad bude Sneža pričala, isto s glavu ću stavi ispred kamere, molim te. Dobro, i mislim dobro, da je Almija oštećena. Dobro. Tiho. Trebalo da dobije više glasa. Đoleta. Snežo. Rajo, Rajo, bio si odličan. Tačno je da si u drugoj pesmi, u prvom delu bio malo lenj, ali je to prosto u ovom drugom krugu nije trebalo da bude razlog da ne dobiješ više glasova. Ali znam da ćeš to ispraviti u baražu, jer smo mi o tome i pričali između ostalog. Tako da samo napred, malo više energije, malo više da se na tonove legne gde treba. Sve znaš, pa srećno u baražu. Hvala. Dobro, hvala Snežo. Evo za kraj, Rajo bi želeo nešto da doda, ako nemate ništa protiv. Nemamo. Rajo, kaži. Želi. Rajo, ne slušaš me. Šta hoćeš da kažeš? Mili me malo razočarao, ja sam mislio će da mi da glas podrške, makar zbog frizure. Ne, ne, ali imaš, ne, imaš ti odličnu šansu i dobro si se pokazao. A zanima me, jesi li freško brijao glavu jutro s kaja ili... Svako jutro. Jer ovako sija iz daljine. Tako je, svako jutro moram. A znaš kako bi rekli na Cetinje tamo kod nas u Crnoj Gori? Meni je žena sa Cetinja i onda jedne prilike imao sam svirku na ovaj Cetinju i pođem tamo i dođe mi jedan konobar ovako, momak dobar. I kaže onako da bači foru pred svim gostima, ja na pauzi, on dolazi, brate, i onako se viče. A oni malo imaju specifičan onako naglasak, malo simpatičan. I kaže, brate, legendo da te pitam, je ti to Sky ili koža? Sky ili koža. Je li ti to Sky ili koža? Je to Sky ili koža? Bravo, bravo. I ostavio me bez teksta. Da. E, tako. Super, bravo, bravo. Tako je, tako se priča. Uvek nešto kažite lepo, interesantno. Možete pričati, imate pravo na to. Jer mislim da ste sad interesantniji nego sad Žiri što je pričao, da. Dobro, hvala, to je to. Pozdravljam vas i brzo ćemo vas uvesti ovde u okviru baraža. Mnogo sreće, ali konkurencija večeras izuzetno jaka. Vidjet ćemo ko će proći u treći krug. Nije vetor, nije kiša, nije omara. Znanja šta to tebi konje pamet pomera. Nije kosa, nije rice, nije odeća. To je ono nešto što te na me podseća. Nije vetar, nije kiša, nije omara. Reki ti džanu, reki ti džanu za dušmana. Zaplakanje treba mi, sklonište od buke, treba mi muzika, isti sa kruke. Kajao, da sam to prije shvatio, ja ne bih noća spatio, ja ne bih noća spatio. Ide petak, idi s tim, idi s tim, s tobom više
oči mira ne daju, oči, oči, tvoje oči. Pogled mi tvoj srce načinje, dok ti se telo ka meni naginje. I gotov sam da opet glupost napravim, a reših da se popravim. Završili smo i petu emisiju drugog kruga. Pa, nešto se kandidati nisu večeras proslavili. Vojo, prošao je samo jedan kandidat, koliko znam. A? Jedini. Šta da radimo s ovim kandidatima? Da. Mahir, da ga pozdravimo, ajde. Mahir Petrović iz Gornjeg Vakufa, Uskoplje, Bosni i Hercegovina. Njegov mentor je DS Bosanac. Dobro. Ajde ovako. Nek dođe kandidat 1, 2, 11 i 12. Prvi dvoje i zadnji dvoje. Troje prolaze, jedan ispada. Troje idu dalje, a jedan ispada. Imamo kandidate. 1, 2, 11 i 12. U treći krug. Pa imamo dvojicu bez kose, pazite ih sad. A nisam, slučajno sam ih prozvao, ali dobro. 2 miligrama, a? 2 miligrama, da. Dobro. Znači, ovde je mentor Snežana, ovde je mentor Viki, ovde je Mili i ovde je Marija. Dalje ide kandidat sa rednim brojem 2! Još jednom svima. Petrović Milorad iz Jagodine, imam 19 godina. I hvala puno svima. Hvala tebi. Dobro, Milorade. Hajde tamo kod Sanje. Dalje ide kandidat. Kandidat sa rednim brojem 12! Simonović iz Podgorice, 33, čini mi se, jest, 33 godine. Ali tačno se vidi da je Crnogorac. Prolazi broj 12. Treba se i podići, brate. Ajde, bišta. Ali pozdraviti nama Podgoricu i vidimo se. Pozdravljam sve koji su za mene glasali. Hvala puno. Pa nije niko glasao žiri. I hvala Snežani. Glasao je Saša. Ostali su dve kandidatkinje, broj 1 i broj 11. Jedna ispada, jedna ide dalje. Molim. Dalje ide kandidatkinja pod rednim brojem 11. Hvala puno svima, Almija Kedžalić-Tešanj, 18 godina. I naravno, hvala moj mentorici. I sad sigurnije u narednom krugu. Naravno, idemo još bolje i još jače. Tako je. I naravno, Dobro. Zahvaljujemo se devici s kome smo se ovog trenutka i rastali. Ajde ovako, nek ide. Kandidat broj 3. Kandidat broj 4. Kandidat broj... 9 i kandidat broj 10. Ovde je mentor Đole, ovde je Ceca mentor, ovde je Viki i ovde je Ceca. Dve Cece, jedan Đoka, odnosno Đole i Viki. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 4! Pa prepao te za šapuku. Nije me prepao, Josip Nedić Oraše, hvala vam. Dobro. Bravo, čestitamo. Dalje ide, imamo 3, 9 i 10. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 10!
Daniela Ritan iz Banja Luke. Čestitamo ti. Dođi vamo. Dođi vamo, ajde. E, imamo ovde... Jesi ti Cecil? I ti si Cecil? 3 i 9. Što kaže, 3 puta 3 je 9, je li tako? Da. Ali, prolazi kandidat pod rednim brojem, rednim brojem 9! Čestitamo. Dragan Đurić, Doboj, 27 godina, hvala svima. Hvala tebi, možeš ajmo, to tvoje. Ajde. Kad te Novka pohvalila, znači si dobar. Dobro, idemo vaš četvor, sedite ovde. Troje prolaze, jedan ispada. Imamo 3 devojke i 1 muškarca. Može lako. Imamo 3, 6, 8 i 7. Ovo je Anina kandidatkinja, ovo je Milijeva kandidatkinja, Cecina i Marijina. Dalje ide kandidat pod rednim brojem 6. Evo, publika je. Hvala puno svima. Senad Kadrijević, dolazim iz Beograda, Zemun. Da. 28 godina. Kažem, publika je na nogama, podržavate. Bravo. Hvala puno. Hvala. Možemo na ovu stranu. Dobro. Njega muškarca sam sklonio da ostanu 3 devojke. Lepe, slatke, mile, a dalje ide kandidatkinja sa rednim brojem 7! Evo, ovde smo. Izvoli, obrati se. Hvala, Sanja. Jovana Veljković, Banja Luka. Hvala vam puno. Dođi, ajde vamo, dođi, stani. Evo, ovde imamo, ostala je ova kandidatkinja Milijeva i Marina. Jedna Zagrepčanka, je li tako? Istrijanka, odakle? Raša. Raša, dobro. A ti si? Skoplje, Makedonija. Makedonija, Skoplje. Skoplje i Istra. Dalje ide kandidatkinja pod rednim brojem 8! Pozdravljamo, drugoj čestitamo. Hvala puno, Katarina Mulavdić, 28 godina, Raša, Istra. Vidimo se u narednom krugu, mnogo sreće. Hvala. Može, to je glasnije. Može, to je glasnije. Da, navijali ste dok je Saša prozivao ko ide dalje, ali prosto neverovatno da samo jedan kandidat prođe i to baš od Dragana Stojkovića Bosanca. Pa, ima tu neke simbolike kada je Bosanac u pitanju da, i njegov mentorski rad. Istina. Da. Ali kao što obično i biva na samom kraju, prvo da se zahvalimo vama, dragoj publici, i ovde u studiju svima vama koji ste sa nama iz subote u subotu, a zatim i naši dragi prijatelji koji podržavaju celu ovu priču. U mom slučaju, hvala Kusi Čobići večeras na ovoj haljini i hvala frizerskom salonu Mr. X. Kad ja kažem diopta, vi lopta. Kažete naučare. Jel' tako? E, hvala diopte. A da se zahvalimo i našim ostalim prijateljima. Prijatelji misle Vitalisto Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama, biljne substance vitalizuju kožu i smanjuju grčeve i pucanje kapilara, pomozite svojim nogama, uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Sa nama je Caltex Digest Support koji efikasno uklanja mučninu, gasove, grčeve u crevima, nelagodnost u stomaku, osjećaj sitosti nakon obroka i pospešuje eliminaciju toksina iz organizma. Rešite vaše stomačne tegobe samo sa jednim proizvodom Caltex Digest Support.
Sponzor i prijatelj Zvezda Grande je kompanija Moravka, čiji poznati proizvodi kafe kafica i wafer na politike pomožu našim takmičarima i da pobede tremu i da puste glas. Sa nama su i LipoTap tablete koje regulišu nivo holesterola i triglicerida u krvi. Čiste krvne sudove i prevencija su mnogim kardiovaskularnim bolestima. LipoTap, prirodni saveznik u borbi za čiste krvne sudove. Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelj emisije je Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Tu je Meridian kladionica, istraži mesto dobre zabave i vrhunskih bonusa. Registruj se uz promo kod ZG i preuzmi 2000 dinara i 200 poklon spinova. Postani novi Meridianov milioner, postani nova zvezda Granda u junu 2023. I svi srećni, zadovoljni, jajdu. Laku noć. Laku noć.